Dobar dan. Hvala svima što ste došli na konferenciju koju sam, odnosno koju smo nazvali razgovor. Dakle, želimo da posle ovoliko decenija ponovo uradimo ono što UNS iz godine u godinu i podsjeća i kroz istraživanje pokazuje da je, da je posvećen tom istraživanju najtežih zločina, odnosno ubistava novinara i medijskih radnika, pardon. Svojevremeno smo imali sigurno više od dve decenije pokrenuli tu rubriku ubijeni i dosije UNS-a ubijenim i nestalim novinarima i tu smo, osim onih slučajeva koji su vezani za ratišta 90-ih, uveli i podatke koje smo istraživali vezano i za srpske i albanske novinare koji su ubijeni i nestali 99. pa nadalje i kada je KFOR postao, odnosno međunarodne snage su tamo preuzele, jel da, pravosuđe u svoje ruke i nastavile, odnosno trebalo da nastave da istražuju te slučajeve. Takođe smo evidentirali sve ono što smo saznali, ono što je novo i što je Komisija za istraživanje ubistava novinara radila od svog osnivanja. A prošle godine smo pričali o nekoliko slučajeva koje smo istražili i te neke detalje smo tada objavili, a sada smo nastavili baveći se ubistvima šabačke ekipe, dakle ubistvo koje se dogodilo 1991. godine na Baniji na hrvatskom ratištu, kada je stradalo troje naših kolega, dakle novinara, snimatelja, i četvrti sa njima je bio kolega Sretan Ilić koji je bio mobilisan u to vreme. U nekoliko slučajeva naših kolega koji su bili s jedne strane i novinari i izveštači, ali i učesnici rata kada se pročitaju tekstovi Jelene Spasić, to se može ovaj, verodostojno je prenela izjave koje su joj date, tako da se može videti i neka uloga, pošto su oni sa tih područja, dakle, osim tog novinarskog zadatka, oni su imali i uz te novinarske i izveštačke zadatke, nekad su se i uključivali u ratna zbivanja. Mi smo se nekako želeli u ovom slučaju baviti time šta zapravo danas znamo, ono što su novinari istražili, ono što su podaci do kojih smo mi došli, šta je sa tim učinilo pravosuđe, da li je išta učinilo, može li se išta uraditi ako znamo da evo sad prva je godišnjica prošla kada obeležavamo za neke smrt, za neke ubistvo, Dade Vujasinović i UNS je kontaktirajući advokata koji se bavi krivičnim pravom, prvi put objavio, znači svake godine obično išla godišnjica, sada da je posle 30 godina taj slučaj zastareo, slučaj ubistva da je zastareo. Onda smo takođe razgovarajući sa tim pravnikom, zapravo advokatom, se pitali pa da li je onda zastarelo i ubistvo novinara na Baniji. On nam je rekao da se to nije dogodilo jer je to ratni zločin. Znači, danas želimo da razgovaramo upravo o tome šta sa ovim što su novinari objavili. Znači, naša uloga jeste da istražujemo, da te podatke do kojih smo došli objavimo i da oni budu javno dostupni, a onda dolazi na red neko zainteresovano pravosuđe ako ga ima. Dakle, šta su tim povodom uradili tužioci, šta su to, da postojali ta neka saradnja između naših i tužilaštva za ratne zločine u susednim zemljama na prostoru bivše Jugoslavije i koliko smo zapravo zadovoljni time. Da li novinari mogu biti zadovoljni onim što su oni uradili, i time što su
saznali ili postoji nezadovoljstvo zato što ništa nije usledilo posle toga ili je samo delimično usledilo jer u slučaju recimo ubistva šabačke ekipe kojim smo se najviše bavili kolega Filip i ja u ovom sad poslednjem istraživanju, jednostavno istrage nije ni bilo. Eto, to su neke, to je sad neki uvod u ovaj razgovor i upravo je danas objavljen jedan tekst u oči ovog skupa gde je kolega Filip Mirilović, mladi novinar koji je uneo svoj vrsni entuzijazam u ovo naše istraživanje koje smo davno još, koleginica Jelena Spasić i ja i sa drugim kolegama iz UNS-a pokrenuli, dakle, za taj dosije ubijenim nestalim novinarima. Prošli smo svu tu redovnu praksu, jel da, razgovaranje sa sagovornicima, iščitavanje mnogih novina da bismo utvrdili, jel da, šta je ko tada objavljivao, imali tu mogućnosti da otkrijemo nešto novo i otkrili smo. Dakle, u slučaju šabačke ekipe, još, ja mislim da je to bila i 2010. 2011. 2012. godina, mi smo pronašli da postoje obdukcioni nalazi. Nikad ni porodice same nisu znale da je urađena obdukcija. To je revnosno, te podatke je revnosno čuvao i sačinio je zapravo te obdukcijne nalaze patolog Zoran Stanković. I on je vrlo ljubazan bio, svašta nam je nešto objašnjavao. Međutim, mi nismo objavili i dan danas ne objavljujemo te sve podatke koje smo tamo zatekli, ali na osnovu toga smo mogli da kažemo da je jedan vrlo tiražni hrvatski nedeljnik koji će neko zvati, jel da, tabloid, neki obskurni tabloid, neki će ga prozvati listom koji je bukvalno ubilačke prirode zato što je objavljivao brojne spiskove ljudi posle kojih su oni nestajali ili su bili žrtve maltretiranja, iseljavali se iz svojih domova u Hrvatsku ili im je imovina uništavana. Dakle, oni su objavili da su novinari Radio Televizije Srbije, tada zapravo Radio Televizije Beograd, bili u uniformama, da su nosili naoružanje i tako dalje i tako dalje. Na osnovu tih obdukcionih nalaza mi smo zapravo opovrgli to što su oni pisali. Takođe, što je jako važno, u našem istraživanju, dakle u UNS-ovom istraživanju, smo pokazali da je ono što je bio sadržaj lične tašne, odnosno tašnice koje je nosio Zoran Amidžić, ta dokumenta koja su bila u njoj, su osvanula u tom listu, odnosno u tom tekstu, znači, koliko je to, 8 dana posle ubistva. Dakle, neko je raspolagao podacima iz te tašnice, dakle, dokumenta su objavljena u potpuno jednom izmenjenom kontekstu, dakle, objašnjavano je da je na spisku na kom su bili maloletni rukometaši metaloplastike. U tom samom klubu mi je igrao i sin Zorana Amidžića. Dakle, da je to jedan spisak nekih četnika koji je došao u Glinu da osvaja i da ratuje protiv Hrvatske. Takođe, taj drugi dokument koji je verodostojan, takođe su krivo tumačili, ali objavljivali, a i sam taj tekst ima mnogo tih konstrukcija koje su poslužile, pretpostavljam, u to vreme ratnoj propagandi. Mislim da jednostavno ta istraživanja koje se danas vode, znači to je 30 i nešto godina posle, su jako značajna i čini mi se da, s obzirom na to da pogotovo tužilaštva ili pravosuđe, da tako kažem, nije ništa učinilo, imaju posebnu vrednost novinarskih istraživanja zato što bi u suprotnom ostalo samo to što je zapisao Slobodni tjednik. Jel? A ovako imamo neke potpuno drugačije podatke. Pa možda je to od ovog slučaja da krenemo, pošto je Filip Mirilović danas objavio tekst u kom analizira gde se ko tada nalazio i šta je takođe dostupno s
sada javnosti, odnosno zahvaljujući novinarskom istraživanju šta je dostupno javnosti, a šta možda nikad ne bismo saznali zato što prave istrage koje bi država trebalo da sprovede ili države trebalo da sprovede, ako imaju interesu da se otkrije ko je ubio novinare, što smo rekli da je ratni zločin, ne bi bilo. Eto, zamolila bih Filipa samo da nas upozna sa tim šta sad znamo, a ne bismo znali da nije bilo novinarskog istraživanja. Sučujemo. Da. Pa, u suštini, evo, mislim, toliko godina je prošlo od toga, to je bilo u oktobru 1991. godine, ja da budem iskren, nisam se tada bio ni rodio. Činjenica je da se dosta stvari izgubilo, da postoji sve manje i manje svjedoka, da oni koji su pred jednu deceniju možda i pričali danas možda više nisu ni živi. Činjenica je da postoji dosta sjećanja koja nisu zapravo baš vjerodostojna, koja se vidi na osnovu neke dublje analize da su preuzeta iz medijskih natpisa za koje se u istraživanju ispostavilo da nisu tačna, zapravo da su u potpunosti izvještačena, ali prosto postoji ta neka stvar da se i sa jedne i sa druge strane piše o tome, da se piše u smislu da postoji veliki broj analiza samog rata koje mogu biti, pogotovo tog banjinskog ratišta u tom periodu, koja mogu biti korisne, koja su meni bila korisna za ovu temu, prije svega što su mi dala neki dobar lid. Znači, u suštini, ideja mog teksta nije bila da ja odgovorim na pitanje ko je njih tačno ubio, s obzirom da ja to ne mogu da tvrdim i da je to posao za tužilaštvo, ali ideja je bila da predstavim, da prikažem ko se u tom periodu nalazio u rejonu gdje su novinari stradali. Odnosno, tog kobnog dana, kada je zvanično na snazi, inače bilo primirje koje se očigledno nije poštovalo, kao jedno od, vjerojatno ni sa jedne ni sa druge strane, kao jedno od mnogih. Ideja je bila da ja utvrdim zapravo gdje su se nalazile hrvatske jedinice, gdje se nalazila Jugoslovenska narodna armija, tadašnja 544. motorizowana brigada i rezervni sastav koji je bio iz samog Šapca. Taj slobodni tjednik koji Dragana pominje je u suštini bio i neka vrsta povoda našeg za ovo istraživanje koje nam je omogućio zapravo da razumijemo kako je tada funkcionisala ta cijela ratna mašinerija, koja je, kako je izgledalo izvještavanje sa hrvatske strane o tom događaju, kako je izgledalo izvještavanje sa srpske, odnosno jugoslovenske strane o tom istom događaju, koje također, da budem iskren, je bilo potpuno u pogrešnom smjeru sa mnogo netačnih informacija, sa mnogo prilično jezivih detalja koji su se ispostavili da nemaju nikakve veze sa istinom. Ali slobodni tjednik nam je omogućio da razumijemo kako su neke stvari funkcionisale, s obzirom da mi tada nismo ih proživljavali. Sad, kada je u pitanju taj sporni tekst koji Dragana pominje u slobodnom tjedniku, vjerojatno se pitate kao zašto nismo kontaktirali autora koji je napisao tekst da nam objasni odakle njemu ta bilješka, pa taj tekst je kao i dobar dio tekstova u slobodnom tjedniku potpisao pseudonim koji zapravo ne postoji. U suštini, iza teksta stoji Jovan Kubura, koji je najvjerovatnije prema našem dosadašnjem istraživanju jedan od nekoliko stalnih članova redakcije slobodnog tjednika. S obzirom da nismo imali dovoljno dokaza, nismo htjeli da upiremo prstom ko je tačno. Mi imamo određene pretpostavke, ali to se dalje svodi na pretpostavkama. Generalno, slobodni tjednik, kogod se sjeća tog vremena i sjeća slobodnog tjednika, imao ga priliku da ga čita. Mi smo ga čitali 30 godina kasnije po različitim arhivama, što u Srbiji, što u Hrvatskoj, jeste bilo jedno ratnohuškačko glasilo koje je prosto služilo kao mašinerija za ubijanje tako što je objavljivalo spiskove navodnih Kosovaca, špijuna Kosa, četnika iz hrvatskih preduzeća, iz industrije, iz ovoga, iz onoga, i ti ljudi su prosto, neki su nestajali, neki su izvršili samoubistvo zbog pritiska, neki su otišli iz države, niko se tada nije previše osvrtao ni na njih, ni na to što je slobodni tjednik pisao. A slobodni tjednik u suštini nije, za te tri godine koliko je postojao, nije snosio nikakve posljedice. Mislim, zanimljiva jedna stvar, konkretno za slobodni tjednik,
Jedan slučaj kada su u suštini koristili su neki pseudonim koji je pisao svakakve uvrede i svakakve izmišljotine na račun drugih ljudi i kada je taj pseudonim dočekao određeni broj tužbi, oni su samo napisali da je ta gospođa poginula na nekom putovanju po Himalajima, održali su neku kao sahranu, napravili su par fotografija sa saučešća i to je tako se i završilo. Redakcijsku komemoraciju, pardon, izvinjavam se. Sad što se tiče moje same teme, smatram da je toliko godina kasnije dalje bitno da se piše o tom događaju i neka moja motivacija za to je bila kako sam, s obzirom da me generalno zanimaju ratna dešavanja, kada god sam tražio neki dokument, neke tekstove o ubistvu šabačke ekipe novinara, uvijek sam s godine u godinu nailazio potpuno identične tekstove koji se samo copy-pastuju, gdje zapravo nema nikakvih novih podataka. Ne znam da li sam možda jednom ili dva puta vidio da postoji nešto dodatno, ali to su uglavnom bile čiste sitnice. Tako da to je u suštini moj tekst trebao je da pokaže kako je izgledala tadašnja ratna situacija tog 9. oktobra 1991. godine na selima istočno od Kupe, odnosno istočno od, na selima istočno od Petrinje, sa ove strane Kupe. Tako da nadam se da sam uspio da prikažem to na vjerodostojan način. Hvala ti, Filipe. Jedan od razloga zašto smo se u ovim tekstovima, ako ste čitali, videli ste i oslanjali, odnosno opisivali smo kako je taj slobodni tjednik funkcionisao, je bio i taj zato što je tužilaštvo, odnosno policija, igrom slučaja, ubrzo posle ubistva šabačke ekipe imala u rukama taj tekst. Taj tekst je do danas ostao najznačajniji dokaz, odnosno najznačajniji neki artefakt za trag do ubica, jer o tome nam je govorila i supruga pokojnog novinara Zorana Amidžića, koji je bio šef dopisničke ekipe RTS-a i Šapsa, odnosno tada televizije Beograd, da je na njenu kućnu adresu stigla jedna koverta bez pošiljaoca sa primaocem i ona misli da je baš iz tog telefonskog broja koji je uz ime njenog sina osvanuo u tom broju, odnosno u tom tekstu gde su predstavljeni lažno maloletni rukometaši kao neki ratnici u Glini, da je ta neka dobronamerna osoba pokušala da pronašla njihovu adresu i poslala tekst. Upravo zbog toga da bi neko sutra imao i tu verziju priče koju je ispričao Slobodni tjednik, koji je očigledno posjedovao dokumenta ili im je neko dostavio dokumenta iz lične torbice Zorana Amidžića, koja nikada nije pronađena. Nažalost, osim nas, osim UNS-a i ovih naših istraživanja, tim slučajem se niko nije bavio, a žao mi je što to nikad nije ni radio, ni RTS. Mislim, oni su velika medijska kuća koja bi mogla da izdvoji neki istraživački tim ili bar da se u to više udubi. Ali eto, na neki način mediji su uvek prenosili ono što UNS istražuje, ono što UNS objavljuje i sva sreća je da smo se eto nekako posvećeno čak i posle ovoliko godina time bavili, ali činjenica je da smo se mi time bavili u nekoliko navrata, znači 2010. 2012. Evo sad nas u 2024. godini. Htela sam da pitam Jelenu Spasić, koja takođe već u raznim nekim nastavcima i s vremena na vreme, ali opet dosledno istražuje slučajeve ubijenih novinara. Ona ima taj reporterski pristup, razgovara sa brojnim članovima porodice, prijateljima i ona daje jedan drugačiji ugao od onog možda koji smo mi dali. Dakle, ona predstavlja ljude koji su poginuli, koji su stradali sa svim svojim
i manama i vrlinama i profesionalnim i privatnim. Pa eto, Jelena, ti si u ovom najnovijem istraživanju pisala o nekoliko slučajeva koji su stradali na ratištu u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini. Da. Dobar dan, poštovanje svima. Da, u ovom, je li okej mikrofon, jeste? U ovom, što bi Dragana rekla, turnusu istraživanja, bavila sam se kolegama za koje malo ko zna, čini mi se, od nas, ili nismo ni znali. I te kolege su bile samo ime i jedan broj na spiskovima, na malobrojnim spiskovima poginulih novinara. Dakle, ime i godina, odnosno datum i mesto pogibije. Zato mi je bilo izuzetno drago da sam u ovoj podeli karata uzela to da radim, jer to su ljudi koji su se pre svega su bili ljudi koji su imali neki život i koji su dali neki život u tom ratu, a drugo, bile su naše kolege i pre rata. Bavili su se novinarstvom, odnosno fotografijom, tu ima i fotoreporter. Bili su i školovani neki od njih, čak su i fakultete završili za to. A onda je došao rat i što Dragana kako si rekla, bili su i novinari i vojnici. Moramo da razumemo okolnosti u kojima se to desilo. Rat se desio na njihovoj teritoriji, u njihovoj kući. Bilo je donekle i logično, onda je postala i obaveza da ljudi u punim godinama, u punoj snazi, u nekim 30. 40. godinama treba da budu i u toj nekoj vojsci Republike Srpske uglavnom, a s druge strane oni su bili korisni i gledalo se da se iskoristi njihov potencijal i njihovo znanje kao novinar. I oni su nastavili da rade svoj novinarski posao i uglavnom su svi, osim Miloša Vulovića koji je poginuo u Sarajevu, za koga nemam podatak, uglavnom su svi oni u tim okolnostima, odnosno rat ih je napravio i novinarima srpskih redakcija, dakle radili su u lokalnim medijima, a postali su ratni reporteri za televiziju Beograd, za televiziju Novi Sad, fotoreporteri televizije Beograd i televizije Novi Sad. Šta je karakteristično za njih i za razliku od šabačke ekipe, gde dosta znamo i gde zaista smatram da ima posla i za tužiloštvo i za sve, ovde se niko time nije bavio. Nekako je još jedan život manje više u ratnim okolnostima, plus što su bili na nekim spiskovima jedinica, i jednostavno poginuo je u borbi, poginuo je na liniji fronta, poginuo je dok je izveštavao. A kad uđete malo dublje u tu priču, u suštini vidite da i tu može da se nađe posla i za istraživanje, i za istragu, i za tužilaštva, možda i za sudove. Jer svi oni su, odnosno, oni su poginuli i u nekim čudnim okolnostima, porodice, da li je opravdano ili neopravdano, tu su i emocije, tu ne možete da ljude, mislim, drugačije gledaju i morate da imate razumevanje za njih, da, na primjer, sumnjaju da nije metak došao sa neprijateljske strane, da je došao sa srpske strane, da je taj neko znao nešto više nego što je trebalo, video nešto što nije trebalo da vidi. Onda imate interesantan slučaj Dušana Tepšića. To je jedan momak iz Vrgin Mosta koji je strašno voleo muziku, nije imao veze sa novinarstvom, došao je nekako do Beograda, do Marine Tucaković, snimio ploču, radio na tom nekom lokalnom, odnosno ne nekom, izvinjavam se, na lokalnom radiju Petrova Gora, bio muzički urednik, došao je rat, iskorišćen je kao ratni reporter. Sad kolege tvrde da je bio dobar ratni reporter, radio je za televiziju Beograd i pošao je sa gomilom kaseta u Beograd da montira reportažu o proboju koridora, pravi pauzu u Obudovcu, znači negde na putu kroz taj koridor, nedaleko od hrvatskih položaja, jer to je bio neki oktobar 92. Koridor jeste probijen u junu, ali su sporadične te neke borbe bile non stop. I gine na toj nekoj pauzi, od 5 minuta on gine, navodno je pala hrvatska granata, mada sad neko tvrdi da je majici rečeno da je snajper. Uglavnom, ono auto ima gomilu kaseta sa snimljenim materijalom sa ratišta, sa srpskih položaja koji nosi u Beograd da javnosti predstavi po prvi put. Te kasete nestaju iz auta i te kasete se pojavljuju na hrvatskoj televiziji.
što isto nikada nije utvrđen put, nikada ništa nije zavedeno kako i šta se desilo. Od majka on više nema srodnike koji bi nešto možda pokušali ili hteli da pokrenu, u stvari ima je samo majku, bio je jedinac, žena koja je bila nemoćna da bilo šta uradi, iako je tražila. On je interesantno bio u Ministarstvu za informisanje Republike Srpske Krajine, nosio je maskirnu uniformu, ali isto tako ima ogromnu oznaku pres na toj istoj maskirnoj uniformi, što je možda i nespojivo, ali tako je kako jeste. S druge strane, imamo slučaj Ranka Eleza, čoveka koji je isto bio vojnik Republike Srpske, koji je završio fakultet političkih nauka u Sarajevu, odnosno novinarstvo u Sarajevu, koji je radio za Radio Foču, postao reporter televizije, odnosno Radija Novi Sad, i koji gine na, koji odlazi da izveštava sa jedne vrlo važne kote, Medena Glavica, koju noć ranije osvajaju Srbi, strateški važan položaj na ratištu između Goražda, Čajniča i Foče. I evo, to su te ratne okolnosti, hoću da vam kažem, gde niko nije mario za glavu. Porodica sumnja da je možda metak, taj jedan jedini metak u trenutku kad nije bojalo borbe, kad si osvojio položaj, kad su neprijatelji bili prilično daleko i tek kasnije, mnogo kasnije, krenuli u neki kontranapad. Telo je prevezeno u bolnicu, ne postoji nikakav zapisnik ni to da li je, ne da nije rađena obdukcija, nego da je metak ušao na jednu ili na drugu stranu, gde bi moglo na osnovu toga, kao što je pokojni profesor Zoran Stanković, koji je M je radio obdukciju, M je za Draganu i mene uradio i sudsko-medicinsko tumačenje tih rana i te obdukcije. Dakle, niko ništa nije, život je bio bezvredan, tek se nije mislio na to da će možda to jednog dana, da je prvo korektno i pošteno i da bi trebalo da postoji neka procedura, a da će možda jednog dana nekome trebati. Porodica sad sumnja, samo sumnja. Miloš Vulović, on je bio, on je završio za fotografa, ali je u tom nekom lokalnom listu fabrike Famos, čuvene u Sarajevu, radio dok nije izbio rat. Dobio je ratni zadatak da pravi radio Iliđu i napravili su tada i Srpsko slovo, Srpska opština radio Iliđa, tu je radio i non stop je izveštavao. On je izveštavao non stop, koliko sam shvatila, nije se borio kao što je, na primjer, LS povremeno kad je napad na njegovo selo, on je uzimao pušku, kad nije napad tu negde, on je išao da izveštava. Taj čovjek je poginuo u akciji koju je vodio njegov brat. Da, i šta mi je tu sam htjela, tu mi je bilo, mislim da kažem, interesantno, kad kažemo 30 i kusur godina kasnije. Znate, ima ljudi koji su srećni što dođeš pa pitaš za nekoga, pitaš za Ranka Eleza, jer taj čovjek kao da nije postojao, bar u novinarskoj zajednici, ovaj, u Foči on je i dalje, ljudi znaju ko je on i nekako se prenosi ko je i šta je, ali on je bio školovani novinar koji je radio svoj posao, za koga je interesantno, svi sagovornici, ja dosta sam ljudi kontaktirala, svi su na prvom mestu, bez mog pitanja kako je on radio, kako je izveštavao, šta je radio, prvi neki utisak je bio nije ostrašćeno izveštavao. A svi znamo kako je vreme bilo i svi znamo i šta se radilo i kako se radilo i sa svih strana. A to sam htjela da vam kažem, posle 30 i nešto godina, znači imate ljudi koji su presrećni što se neko setio, što je neko došao da nešto zabeleži, da taj čovjek ne ostane samo spisak ili samo neki broj poginulih ratnika tamo, ovaj, poginulih novinara negde na nekom ratištu u bivšoj Jugoslaviji, ali s druge strane imate i strah. Imate strah ljudi koji imaju podozrenja šta si ti došao posle 30 godina i šta će sad meni da bude posle 30 godina, ili taj čovjek je ostavio decu i ima decu, ili nećemo da se provlači naše ime kao što je bio slučaj sa bratom Miloša Vulovića koji je imao neku poziciju u tom komandnom lancu na srpskoj strani, koji čovjek ne želi i plaši se da jednostavno njegovo ime bude kao takvo zavedeno. Iako ti, ako izguglaš, ukucaš na internetu, povežeš 2-3 pojma, ti ćeš znati o kome je reč. Ali s druge strane, ljudi ne žele, ljudi su svašta prošli.
Tako da, da nije jednostavno posle toliko vremena raditi i istraživati, ali iskreno mi je zadovoljstvo, jer opet su ti ljudi ostaće negde zabeleženo su bili ljudi. Da su nešto radili, nešto ostavili i da su opet u krajnjem slučaju, na kraju krajeva svoj život su tu ostavili radeći ono što i mi danas radimo. Hvala ti, Jelena. S te strane je značajno reći da postoji jedna solidarnost i vidi se tu povezanost i angažovanost novinarske zajednice, jer mi istrajavamo, mi istražujemo ubistva naših kolega i često, odnosno može se čuti da recimo policajci koji su nezadovoljni zato što se nikad nije istražilo ko je ubio neke njihove pretpostavljanja, kažu evo novinari, vi to radite, a kod nas ništa. Tako da s jedne strane, ako se može reći u toj nekoj crnoj, hronici, novinari su solidarni i tu je, verujem, najviše učinio da se neki napredak, odnosno da se sve ono što je skriveno u tim velikim slučajima. Mi uglavnom pričamo i istražujemo, Jelena je govorila o da tako kažem, po znacima navoda, malim novinarima, malim ljudima, ali ovo su slučajevi koji su u srpskoj zajednici, u globalnoj nekoj novinarskoj zajednici i uopšte u javnosti prepoznati kao jako važni, kao bitni za to da se ocenjuje kakvo je stanje demokratije, pluralizma, novinarskih sloboda u Srbiji baš na osnovu rešavanja tih slučajeva, pa se često govori, jel da, o Milanu Pantiću, Slavku Ćuruviji i Dadi Vujasinović. Dada Vujasinović, dakle, evo, pre nekoliko dana rekli smo, zahvaljujući jednom advokatu koji je bio zainteresovan i rekao, vidite, 30 godina je prošlo, to je zastara. Slučaj ubistva Slavka Ćuruvije se razrešio na sudu onako kako nije očekivala novinarska zajednica, a Milan Pantić ni dan danas ne može da dobije dostojnu istragu, odnosno ne može da njegova porodica i novinarska zajednica i uopšte sistem pravde u Srbiji da profunkcioniše na njegovom slučaju, zato što istraživanje njegovog ubistva tavori u Jagodini i tužilaštvo za organizovani kriminal konstantno odbija da taj slučaj preuzme, što za nas, dakle, znači da nema ništa od rešavanja, iako smo svuda navodili, a pogotovo Komisija za istraživanje ubistava novinara, da se tu radi o organizovanom kriminalu. Eto, Verane, možda je vama i najteži zadatak da kažete šta bi to sve ostalo skriveno od javnosti da nije ustanovljena Komisija za istraživanje ubistava novinara, zato što znam da tu ima mnogo toga i da sigurno ima i mnogo toga što vi niste rekli u javnosti i da ste uspeli nekim svojim entuzijazmom i požrtvovanošću da mnogo toga izdejstvujete koji neki tromi, nezainteresovani sistem pravosuđa, dakle, nije uspeo, a značaj tih zainteresovanih pojedinaca se vidi i u novinarskoj zajednici, ali kad neko se zapne i istražuje recimo toj medicinskoj zajednici, zaista Zoran Stanković, patolog, on ja mislim svuda zaslužuje da mu se ime ističe zato što je bio izuzetno posvećen, uvek otvoren, mogu si sa njim da razgovaraš i uvek ti je davao konkretne i dokumenta i podatke i razumna neka objašnjenja i objašnjavao sve ono što nismo uspeli da razumemo. Tako da jasno je da sistem počiva i na entuzijastičnim pojedincima i čini mi se da je to jako važno i u vašem slučaju istaći, pa možda i da kažete da li ste zadovoljni ili niste zadovoljni svim onim što ste uradili za ubijene novinare. Nisam znao da je ovo samo procenjivanje u pitanju. Ne radi se tu o tome da li sam zadovoljan ili ne. Mislim da je jako važno u svim ovim slučajima koji nisu rešeni na vreme, onda kada su se dogodili i u neposrednoj datumima iza, je jako teško govoriti o uspešnosti istraga i epilozima koji bi bili za nas zadovoljavajući. Jednostavno, kada se pokrene istraga,
posle 15. godina, kao u slučaju Dade Vujosinović, slučaj se vodio, kao što znate, kao samoubistvo. Jako je teško sa dokazima, jako je teško i sa svedocima, jako je teško i sa novim dokazima i tako dalje. Tako da je, mislim da je jako važno u ideji vezanoj za osnivanje Komisije za istraživanje ubistava novinara prvo bilo utvrditi i ustanoviti zbog čega istrage nisu dale rezultate i zbog čega nije bilo tog entuzijazma koji je, na primjer, obećavan 90. godinama od strane tadašnje DOS-a, demokratske opozicije, da čim su dođu na vlast prvo će rešiti slučaj ubistva Ćuruvije ili slučaj Dade Vujasinović. Umjesto toga da je, su rešeni ti slučajevi, mi smo dobili ubistvo Milana Pantića 2001. godine. A onda opet u slučaju Milana Pantića mi imamo situaciju u kojoj se sada će verovatno morati da se osnuje nova radna grupa za istraživanje ovog ubistva unutar MUP-a i to će biti, ja mislim, onda osma ili deveta radna grupa koja će raditi na ovom slučaju, jer je prethodni šef radne grupe, Dragan Kecman, prošle godine otišao u penziju i to je zaista veliki hendikep za ove istrage. Mislim da je jako važno u ovom angažmanu, to što se ti slučajevi drže pod okom javnosti i što oni nisu zaboravljeni i što u svakom trenutku neko radi na tim slučajevima. Bez obzira da li je to 20 godina ili je, ne znam, sada imamo situaciju sa zastarom, ne znam u kojem formatu je ta zastara u pitanju, ali bez obzira na to, pre 7 dana je objavljen tekst Ljubodraga Stojadinovića zove se Jedan dan sa Dadom Vujasinović i on opisuje jedan dan, možda mjesec dana pre što je nađena mrtva, kada je bio šef službe za informisanje u generalštabu. Dakle, ona je došla kod njega, oni su imali prijateljske odnose i pokazala mu pismo sa jezivim pretnjama kako on to opisuje, po njen život, i on je uzeo od nje tu pismo i, kako kaže u tekstu, predao je službama nadležnim za to. Dakle, mi sada, posle toliko vremena, od jedne javne ličnosti koja je u tom vreme bila u vrhu vojnom, saznajemo bitnu činjenicu za ovu istragu i nisam imao prilike da se s tim upoznam da je to deo dosijeja nadležnog tužioca u ovom slučaju. Dakle, jednostavno to je neka nova informacija koja je bitna, jer u tekstu se sugeriše čime je ta osoba koja preti da će je ubiti, koja obećava da će je ubiti, nezadovoljna. A to je opet kadrovska politika u vrhu vojske tada, što se pojavljivalo kao nekakav jasan motiv takođe, kao mogući motiv za ubistvo Dade Vujasinović. Dakle, mislim da je jako važno ne odustati bez obzira šta se događalo, jer uvek postoji mogućnost da se pojave nove činjenice. I u stvari, te činjenice su dosta važne zbog toga što se najčešće obrasci ponavljaju. Mi imamo situaciju sa Slobodnim tjednikom i svi se dobro sećamo tog zla koje se nikako ne može nazvati medijem, ali, znate, mi danas imamo ponavljanje obrasca sa izmišljanjem tekstova, sa nepotpisanim tekstovima, sa vrlo teškim optužbama, sa konstruisanim, izmišljenim ili falsifikovanim izjavama naših kolega i koleginica koji onda služe za targetiranje, koji služe onda za pretnje, koji služe onda i zaista jedno veoma ozbiljno ugrožavanje bezbednosti, i to imamo kao neku vrstu naše svakodnevice i razlog zbog čega je potrebno svima da se bavimo ne samo da je pijetet prema našim kolegama, nego između ostalog i direktno reagovanje na ono što nam se svakoga dana dešava. Dakle, odgovor na tvoje pitanje je da li sam zadovoljan, pa nisam zadovoljan možda rezultatom, mislim možda rezultatom ove presude i načinu na koji je suđenje teklo sa svim mogućim opstrukcijama koje su bile. I moram da se tu vratim na onu, nažalost, ovde dosta zavisi od političke volje.
politička volja ima određenu vrstu uzgona, da tako kažem, u slučajima ako je ona snažna i ako je, šta ja znam, nedvosmisleno, i ako neko nalazi neku određenu vrstu političkog interesa, bit će sigurno uspešnijeg rada na određenim slučajima. Kada toga nema, onda je slučaj prepušten sam sebi ili nekim drugim snagama. I ja dobijam, na primjer, nekakav utisak da je u početku slučaja Slavka Ćuruvije bio nekakav entuzijazam politički, a onda da je to tim predugim sudskim procesom koji je trajao 8-9 godina, jednostavno to pretvoreno u nešto uobičajeno. Ono što bih hteo da istaknem, mislim, što je pitanje bilo šta bi sve ostalo nevidljivo da nije bilo novinsko istraživanje, je jedno vaše istraživanje, odnosno najviše na njemu radila Jelena Petković, a to je ubistvo i kidnapovanje novinara na Kosovu, i Srba i Albanaca i Nemaca. Dakle, dok se UNS nije počeo baviti tom temom, gotovo da nije postojalo uopšte to kao tema na Kosovu, da su ubijeni nekakvi novinari, i da jednostavno to nije ni problematizovano, nije se o tome ni razgovaralo, nisu postojali ni godišnjice, obeležavanje, porodice su, neke od porodice su obeležavale, znači imamo pola-pola Albanaca, pola Srba, i imamo 5 Srba koji su kidnapovani i nestali, i ne postoje, nema ih, njihovih tela nikad nisu otkrivena. Imamo 2 novinara Šterna, i imamo ta ubistva koja se događaju u drugoj polovini 98. do 2005. godine. Svih tih godina imamo i znači našu jugoslovensku vlast, srpsku vlast na Kosovu, nadležne institucije, dakle nekoliko ubistava je do početka bombardovanja, pa onda imamo bombardovanje, a onda imamo i međunarodnu vlast posle potpisivanja mirovnog sporazuma, ili kako se već zove. I niko se time nije bavio. Ja sam pogledao neke od izveštaja naših tužilaca. To je jednostavno zapisnik na licu mesta i apsolutno ništa ne postoji od nekih istražnih radnji, niti namera da se istražuje, a posebno ne postoji kvalifikovanje vezano za novinara. Tako da, u stvari, dok se nije pojavili prvi rezultati vašeg istraživanja, tamo uopšte nije postojala svest o tome da je to mesto gde je Kosovo mesto u Evropi sa najvećim brojem nerešenih slučajeva ubijenih novinara. Dakle, rekao sam, pola je Srba, pola Albanaca i 2 Nemce, internacionalizovano. Onda smo, kada je počelo prezentovanje tih tekstova i rezultata tog istraživanja, naročito na Kosovu, teško se probijali kod naših kolega Albanaca. Postojalo jedan odnos kao da je to, ne znam, kao da su deo njih bili angažovani u Rugovinoj partiji, pa je kao OVK protiv Rugove imao nekakve opravdane motive da ubije ljude koji su bili ugledni intelektualci, Albanci, koji su se bavili novinarstvom. Drugi nivo te priče je bio vezan za Srbe. Ja sam imao jednu, kada se pojavio veći broj tekstova, vi ste prevodili i na albanski i na engleski, i ja sam jednom prilikom zamolio, tražio sam tužiloštva privremenih organa na Kosovu da me prime i odnosam celokupnu dokumentaciju sa svim slučajevima, i oni su me primili korektno, uzeli su to, rekli su mi ćemo ovo raspodeliti po nadležnim tužilaštvima, budite uvereni da ćemo mi raditi istragu i, ne znam, baviti se time. I kasnije sam im davao sve te tekstove koji su se pojavljivali. Jednom prilikom sam u nekom sasvim drugom formatu bio na sastanku sa tada predsjednikom Hašimom Tačijem, i bio sam posrednik na nekom sastanku, tako da na kraju je on želeo da porazgovara sa mnom baš o radu Komisije za istraživanje ubistava novinara. Ja sam mu rekao, zašto ne imate, evo sad uskoro će biti godišnjica otmice Ranka Perenića i Đure Slavuja, zašto ne biste vi nešto rekli o tome, da osudili i tako dalje. On kaže, pa hoću, evo, mislim, šta god ti kažeš, ja ću da uradim. Pa ja kažem, možete da posjetite to mesto gde su oteti i tako dalje. Pa on kaže, evo, ajde da idemo sad. Pa ja kažem, kako sad da idemo? A on kaže, pa evo, mislim, što da ne sad, ja ću da odem i pa šta ćemo onda? On kaže, pa ja ću da kažem ono što ti budeš rekao. I sad on naruči kola, i sad čekamo kola, nailazi njegov savjetnik,
koji kaže, pita mene šta ti radiš tu, preko čekam vašeg predsjednika, što? Preko da idemo, hoće da iskaže pijetet prema otetim novinarima, da obeća da će se raditi istraga i tako dalje. On kaže, pa on je normalan, sad ću ja da to zaustavim. I sad on predavno kaže Tačiju, to nisu novinari, to su propagandisti. Tako da, dakle, to je ta određena vrsta kategorizacije koja je verovatno rađena i u Hrvatskoj i na drugim mestima, da je dovoljno imati identitet druge nacije da bude potpuno opravdano ubistvo. I tako da, mi sad imamo situaciju u kojoj je razotkriveno neaktivnost naših institucija, neaktivnost UNMIK-a, neaktivnost, čak prikrivanje dokumentacije, prikrivanje podataka, svih, znači, onih koji su upravljali Kosovom u ovom vremenskom periodu. Dakle, nije to samo pitanje naših slabosti ili suparničke strane, nego jedno sistemsko zataškavanje međunarodnih institucija. I to, na svaki pomen toga da se osnuje neka međunarodna komisija sa uglednim ekspertima, istraživačima da istraže te slučajeve, ja mislim da, na primjer, u 2-3 slučaja ima nekakvih elemenata kada bi se spojile dokumentacije i kada bi se potražile te UNMIK-ove i kada bi se saslušali neki ljudi, da bi mogli da se naprave nekakvi pomaci. Samo je jedan slučaj rešen na Međunarodnom sudu, to je ubistvo Šabana Hotija, koji je bio kao prevodilac u sastavu ruske televizijske ekipe i kao takav proglašen odmah izdajnikom i ubijen. Dobro, mogu samo da ipak se vratim na ova tri slučaja. Znači, policijska istraga u okviru Komisije za istraživanje ubistava novinara za Milan, u slučaju ubistva Milana Pantića, dovela do toga da se zna, da vi u komisiji znate ime i prezime nekoga ko je to ubistvo izvršio. Znači, to je jedna od poznanica, ali za javnost opet nepoznanica, zato što to mora da prođe kroz pravosuđe, dakle, tužilaštvo da pokrene, suda, presudi i tako dalje. Druga stvar, druga situacija oko tog što su novinari uradili, a ostalo bi skriveno, jeste da ste uspeli da izdejstvujete i država je, Ministarstvo pravde je platilo tu forenzičku analizu u slučaju Dade Vojsinović, pronađeno je nešto što bi, odnosno dokazni materijal koji je veštačen u Holandiji i na kraju je rezultat tog veštačenja bilo da je u slučaju Dade Vujasinović moguće sumnjati na ubistvo, samoubistvo i nehat. I najviše ste zapravo uradili u slučaju ubistva Slavka Ćuruvije. Dakle, tu je postojala jedna grupa zainteresovanih policajaca na čelu sa inspektorom Kecmanom, da. I tu ste uspeli nešto što da nije postojala komisija, ja pretpostavljam da se ne bi uradilo. Dakle, imali nešto možda još što biste vi rekli da je jako značajno, a nikada nije ili nikada ne bi bilo istraženo, dakle, tužilaštvo ne bi saopštilo, ne bi bilo na sudu da nisu novinari nekako pomogli istražujući? Pa evo, ja mislim da je važno reći da su radne grupe bile sastavljene od pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, oni koji su zaslužni za taj istražni rad su predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji su radili po naređenjima tužilaca koji su vodili određene slučajeve. Zašto smo mi bili neophodni? Mi smo bili tu neophodni zbog toga što je ceo sistem bio potpuno paralizovan kada je reč o ovim slučajevima. Mi smo mogli da vidimo jako puno dokumentacije koja je rađena, nekih elemenata istrage, ali nije bilo posle toliko godina nikakve skoncentrisane pažnje i fokusa na tim slučajevima. Oni su postali hladni slučajevi i na njima je rađeno obično kada se bira nova vlada, pa neko obeća da će prvu stvar koju će uraditi ponovit će to, pa se šalje, radi se presek stanja, pa se na osnovu toga, posle toga ništa ne uradi. Tako da je jako važna novinarska solidarnost. Ovde je ona organizovana kroz jedan inovativan koncept, to je tada bilo prvi put u svetu napravljena komisija u kojoj se nalaze i novinari i predstavnici policije i predstavnici Bezbednostno-informativne agencije. Dakle, ova radna grupa je imala veoma ozbiljnu podršku Bezbednostno-informativne agencije. Dakle, ne bih sad samo da se razumemo to. Mi smo uspeli da tu pažnju javnosti podignemo i da nekako držimo leđa istražnom timu.
dakle, da budemo tu za sigurnost da im se, kako kažem, ništa ne desi, odnosno da ponovo ne dođe, ne zamru ti slučajevi. Tako da, jako je, jeste važna uloga, ali hoću kažem, istragama i treba da se bave istražni organi koji su za to predviđeni, a mi smo tu da pomognemo. Drugi deo je ovo istraživačko novinarstvo koje je posvećeno našim kolegama i to je nešto što svi mi treba da radimo stalno i da svaki od slučajeva i ovih pretnji koje sada možemo da čujemo dođe do javnosti. Ti se sećaš sad slučaja jednog vrlo zanimljivog prošle godine, a to i u praktičnom smislu. Mi smo u stalnoj radnoj grupi za bezbednost novinara. Vama se prijavio kolega Blagojević koji je dobio pretnje telefonske na fiksni telefon tokom noći i onda je prijavio te pretnje. Čak i prijavio na koga sumnja. To je jedan visoki funkcioner, odnosno direktor jednog javnog preduzeća. I to je došlo u tužilaštvo. Prošlo je to neku određenu proceduru nekoliko nedelja. Ništa se ne događa. Mi pitamo nadležne šta se događa. Oni nam kažu iz tužilaštva, mi smo dali nalog da se ispita taj poziv i mi smo dobili odgovor od policije da tog poziva nije bilo. I sad čovjek je šokiran zbog toga što jednostavno nije, ima 72-3 godine, nije, ne, ceo život se bavi novinarstvom i tako dalje. I onda smo mi počeli da postavljamo pitanje kako je moguće, čak smo Dragan i ja razgovarali sa njim, ajde da vidimo, možda je, ne znam. Međutim, pošto smo bili potpuno uvereni u to da se dogodio poziv i kada smo pogledali u stvari istorijat sukoba sa dotičnom osobom, da je već bila jedna pretnja, nama je bilo to potpuno jasno i onda smo dobijali uverenje od tužiloštva da jednostavno nije bilo poziva, ovi iz policije su rekli oni imaju mogućnost da provere i došli dotle da, dakle, to traje neki 3-4 mjeseca, čovjek je bežao, mjesec dana se on skrivao negde sa celom porodicom jer je ozbiljno shvatio tu pretnju, a ovde ga prave ludim da nije bilo pretnje. I on sad odjednom živi u nekoj paranoji kojoj ceo sistem je zaverenički, i zaista nema šta, to i nije paranoja, nego ozbiljan strah. I onda sam ja nekim svojim vezama uspio da dođem do informacije da postoji evidentiran telefonski poziv. I to sam iznao na stalnoj radnoj grupi i opet su isto žuloštvo rekli da je to nemoguće. Rekli su nam onako, čak i da lažno pribavljivanje je krivično delo. Da, bilo je malo kao preteći ovako prema meni. I, i tek posle nekog duže vremena kada sam rekao od koga da se traži informacija, dakle direktno ne preko MUP-a, tužilaštvo je pristalo i zatražena informacija i dobili su informaciju da je bio ne samo jedan poziv, nego više njih, baš onako kako je novinar opisao. I naravno sad to pokrenut je ceo mehanizam, ali se pojavio novi problem. Kako to da MUP nije registrovao i onda je pokrenuta i unutrašnja istraga, unutrašnje kontrole i došla se do nekog podatka, ne znam. Tu je stalna radna grupa uticala da se možda promeni nešto sistemski, da se vidi, jer ko zna koliko je krivičnih prijava odbačeno, ako tako je možda nepouzdan bio policijski izveštaj, kao što je ovde bio u ovom slučaju. Htela sam sad da pitam i da se zahvalim tužiocima što su ovde. Što su naslušali ovde. Da, izvinite što smo malo odužili, ali žao mi je što nisu i predstavnici Društva sudija Srbije koje smo pozvali. Zvali smo i sudije iz apelacionog suda i zvali smo i, znači, na razne adrese smo slali pozive i hvala vama, gospođo Murganić, što ste tu. Dakle, sad, tužioci, vi ste čuli ovo i mi imamo, znači, slučaj za tužilaštvo za ratne zločine. Imamo to pitanje da li je nešto zastarelo, kad je zastarelo, kad se tužilaštvo zainteresuje za slučaj. Dakle, ima li ovde nekog interesovanja za vas i može li se išta učiniti sa ovim što su novinari objavili? Dobili ste u pozivu i linkove ka tekstovima. Dakle, ima li neki slučaj za koji bi vi rekli, e, ovo nam je zicer, ovo može da se radi čak i 30 godina posle? Da. Pa ću pretpostavim kolegi da daju. Pa kada analiziramo i čujemo priču o ubistvima novinara, ja bih mogao, da kažem, čitavu tu sliku da podelim u dve kategorije. Jedna je situacija ubistvo novinara tokom ratnih dešavanja 90. godina i ono što ja znam kada je u pitanju kad su u pitanju ubistva koje se desilo na teritoriji bivše SFRJ,
posebno na teritoriji Hrvatske, ono što je meni poznato, a poznato mi je na osnovu zvaničnih podataka, saradnja sa Republikom Hrvatskom skoro da ne postoji. Iako je naše tužilaštvo za ratne zločine potpisalo sporazum o ostvarivanju i unapređenju saradnje u pogledu progona učinilaca krivičnih dela ratnih zločina, genocida i tome slično, još daleke 2006. godine, i tu se čak predviđaju neki rokovi u kojima tužilaštva treba da razmenjuju podatke i dostavljaju dokumenta. Ono što ja znam, te saradnje nema, posebno nema saradnje kada su u pitanju zločine koji su počinila lica, znači za koje postoji sumnja, da su se radi o osobama koje imaju hrvatsko državljanstvo. I razlog je, da kažem, političke prirode, jer Republika Hrvatska ne prihvata takozvanu univerzalnu nadležnost našeg tužilaštva za ratne zločine, iako je to pogrešno i nije u skladu sa nekim međunarodnim dokumentima, da sad to ne objašnjavamo. Takve slučaje može da radi bilo ko, bilo koje tužilaštvo ako se to lice zatekne na teritoriji neke zemlje, ali u svakom slučaju tu je osnovni problem kada je u pitanju progon učinilaca tih krivičnih dela koja se desila za vreme ratnih dejstava, a nisu, to se nije desilo na teritoriji, nije ni moglo se desiti na teritoriji Republike Srbije, posebno kada je reč o Hrvatskoj. Problem je nespremnost na bilo kakvu saradnju sa našim tužilaštvom. I evo, zvaničan podatak iz dokumenta o nacionalnoj strategiji za procesiranje ratnih zločina, recimo u 2020. godini od 101 zahteva koje je naše tužilaštvo poslalo Hrvatskom državnom odvjetništvu, svega na 15 odgovora. Znači, čak i u tom formalnom smislu, u smislu brojeva, jasno je da tu nema nikakve saradnje. I tu ono što možemo i trebamo da kažemo jeste da možda treba koristiti nekakve mehanizme vezane za Savet Evrope da se prosto ukaže na takav problem. Za to nikad nije kasno, budući da ta krivična dela ratnih zločina i tome slično ne zastarevaju. Ono što je drugi problem o kome je govorio Veran Matić jeste, tiče se ubistava novinara koje se desilo na teritoriji Republike Srbije, gde postoji sumnja da je neko vlast ili neko blizak vlasti umešan u te zločine. I da bi objasnio šta ja tu vidim kao problem, ja ću ispričati jedan razgovor sa jednim mojim prijateljem koji je bio visoki funkcioner jedne stranke iz nekog prethodnog režima, veliki uticaj imao u toj stranci, i naravno kad se desila promjena vlasti, on zapadne nekog krivičnog progona. Drugim rečima, tužilaštvo pokrene postupak protiv njega, sud mu odredi pritvor i tako redom. I on to meni priča, stalno se žali da su tužioci nesamostalni. Ja kažem, dobro, ali tebe je interesovalo to dok si bio na vlasti i dok si mogao da utičeš na to da tužilaštvo bude samostalni. On meni kaže, pa to, kaže, nije bio moj resor. Ja kažem, sad si ti resor nesamostalnih tužilaca. Drugim rečima, ključni problem kod tih, dakle, pod navodnicima, domaćih slučajeva ubistava novinara jeste što u trenutku kad se to dešavalo, tužilaštvo, ako je taj zločin bio povezan sa politikom, nije imalo kapacitet, niti je bilo spremno, zbog pre svega te činjenice da nije u dovoljnoj meri bilo samostalno. A kako vreme odmiče, vi se udaljavate od istine. Pazite, sad, prvo bi bilo čudo da, i da nije zastareo slučaj Dade Vujasinović, da se nekakvim upotrebom forenzike ili bilo kojih drugih dokaznih sredstava posle toliko godina pronađe izvršilac i da to bude na nivou na kome se ta informacija, te činjenice o izvršiocu, na nivou na kome to naš zakonik o krivičnom postupku zahteva. On kaže,
da mora da postoji izvesnost uverena u postojanje nekih činjenica. A kada postoji sumnja u krivicu, vi morate da primenite princip indubio pro reo, što znači u sumnji blaže pokrivljeno. Možda je on i kriv, ali ovaj princip ide u njemu u korist. Tako da ja to vidim kao problem i bojim se da će veliki broj tih slučajeva zločina, odnosno ubistava novinara koji su se desili kod nas, ostati nerasvetljen. Veoma cenim doprinos i rad Verana Matića i komisije kojom on predsedava, međutim, sa jedne strane je to dobro, sa druge strane to govori da postoji problem, sistemski. Šta će vama komisije ako organi rade svoj posao? Zato je možda trebalo, osim što smo se bavili konkretnim slučajem, ukazati na fenomene i na probleme u tužilaštvu koji bi pomogli da se takvi događaji i takvi slučajevi više ne dešavaju i da u tim kriznim situacijama tužilaštvo reaguje. Mi smo skoro imali jednu zanimljivu i, da kažem, veoma dinamičnu debatu o Ustavu. I cilj tih ustavnih promjena jeste bio da se na normativnom planu obezbedi samostalnost javnog tužilaštva, i nezavisno sudstva. Naravno, ne možete vi Ustavom i zakonom da obezbedite samostalnost, jer zakon i Ustav vrede onoliko koliko vrede ljudi koji primenjuju zakon. Ali to je bila jedna dobra prilika kada se zaista nešto na normativnom planu želelo da se uradi. Verujte mi, mi nikakvu podršku novinara nismo imali na tom zadatku. Novinari, društvo, vlast, opozicija, osim pojedinaca, niko nije shvatao značaj tog pitanja. Znate. I onda opet se vraćamo na početak one priče o tom mom prijatelju koji nije hteo da se bavi nesamostalnošću tužilaštva, ali onda nesamostalno tužilaštvo počeo se bavi njime. I to je, ako mogu da uputim jedan apel prisutnima, pošto ovdje ima dosta ljudi koji se bave novinarstvom, moramo da ukažemo na taj problem i da se bavimo tim problemom i da probamo da, da kažem, pitanje nerazrešenih slučajeva ne svodimo na pojedinačan slučaj. Izvinite, evo sada svodimo na pojedinačan slučaj. Šta biste vi uradili u slučaju Milana Pantića? Znači, postoji komisija koja je to, koja je taj slučaj istražila do maksimuma do kojeg je ona mogla. Imamo tužilaštvo za organizovani kriminal koji odbija da taj slučaj preuzme. Imate li vi, znači, da li tužioci mogu da se organizuju međusobno i kažu, izvinite, molim vas, kolege, vi niste u pravu, ovo treba da se preuzme? Pazite, u tužilaštvu postoji nešto što se zove hijerarhija, tako da niko od tužilaca nije, da kažem, unutar sistema potpuno samostalno, znači postoji mogućnost nadređenog tužioca da interveniš. U odnosu na tužilaštvo za organizovani kriminal, nadređeno tužilaštvo je vrhovno javno tužilaštvo, odnosno vrhovni javni tužilac. Međutim, šta ja tu vidim kao problem? Jedna je stvar, koleginice, šta vi smatrate da je dovoljan fundus dokaz za pokretanje krivičnog postupka, a druga je šta o tome misle profesionalci. Znate, i to je isto jedna anomalija, da o tome ko je izvršio neko krivično delo, najpre sazna komisija, a onda nadležni tužilac. U svemu ovome o čemu vi govorite, evo sada je gospodin Matić govorio o tome da policija u nekom slučaju tužilaštvu nije dostavila relevantne podatke za pokretanje postupka. Je li to tačno? Nije, znači netačno. A šta vam to govori? O sistemskom problemu odnosa između javnog tužilaštva i policije. Ima jedna izreka u Nemačkoj, kaže, tužilaštvo je glava i telo bez ruku i nogu. A to važi za Srbiju. Kako vi možete voditi istragu kada nemate efektivnu kontrolu nad policijom? Pa ajmo da sad vaša komisija ukaže na taj problem i proba
da to u našem normativnom okruženju promeni. Ja mislim da je to moguće i da postoji spremnost. Nemojmo da samo koristimo, da kažem, resurse da rešavamo pojedinačne slučajeve, kada nam se iza tog pojedinačnog slučaja promalje jedan važan i veliki fenomen. Toliko. Pa ja moram da odgovorim, mislim, mandat komisije nije to. Mislim, može da bude deo našeg nekog zaključka sa kojim bismo mogli da izađemo u javnost, ali mandat komisije je vezan za rad na ovim slučajevima i zaista nije komisija saznala pre tužioca, tužilac je dao nalog za određene radnje kojima se došlo do imena ubica u ovom slučaju i tužilaštvo je dakle bilo aktivno u celom tom procesu. Ono što nedostaje nivo aktivnosti koju bismo mi želeli da dolazi od tužioca, da mnogo više te proaktivnosti, da kažem, naredbi, zahteva i tako dalje. I u ovom slučaju bilo je zaista dosta, čekali smo skoro 2 godine odgovor tužilaštva za organizovani kriminal. Da li će preuzeti ili ne? Mislim, ja sam i rekao tu, neke istrage se završe kompletno za 2 godine. Mislim, trebale bi. A u tom odlučivanju nikada predstavnici radne grupe nisu pozvani da predstave, znači oni koji se bave istragom, te svoje nalaze i razloga zbog čega se misle da je upravo, da ne može dalje ići istraga ako ne preuzme tužilaštvo za organizovani kriminal. Tako da, moram da priznam. Nije vaš domen bio ovlašćenje da se bavite nekim pojavama? Pa ne, niste me razumeli, da se niste bavili nekom pojavom, a to je recimo da bi iz rezultata rada vaše komisije proizilaze, postoji neki kleš na relaciji tužilaštvo-policija, tako? E, onda bismo mogli da kažemo, ajde da to rešavamo normativno. Jer postoji spremnost, pazite, u državi zaista postoji spremnost, mi smo dobre i ozbiljne stvari u normativnom planu uradili. Prema tome, eto, to bi bio jedna poruka. S druge strane, zaista bi bilo problematično kada bi jedna komisija koja nema, da kažem, koja nije prepoznata u našem krivično-pravnom sistemu, iznosila svoje zaključke i zapažanja pravna o tome tužiocu šta treba u konkretnom predmetu da uradi. Naš odnos sa ljudima, sa organima u predistražnom postupku je tačno i precizno određen. I van toga bi zaista, moram da kažem, bilo problematično, jer bi onda svaka nevladina organizacija, svaki činilac koji nije u zakonu, isto to mogu da zahteva od tužioca. Hvala vam. Tačno je to, ali baš se to... Ne, htela sam da kažem, tačno je da... U ovom slučaju je reč o radnoj grupi koja je iz MUP-a, koja je sam... A dobro, to nisam razumio. Niko od nas nije imao ideju... Ne, ja sam mislio da je novinar s ovom. Ne, nego je to... Ja sam htela da kažem da je tačno to da ne može tužilac da podleže pritisku svake organizacije, nevladine organizacije i pojedinca, ali... Činjenica je da se to, da počnu da se upliću drugi faktori kada nema nikakvog rezultata. Znači, mi s pravom možemo da se pitamo šta da radimo kada ništa ne radi tužilaštvo u Jagodini, a mi svake godine iznova, a imamo s druge strane neke činjenice koje je otkrilo, s kojima ne može da izađe u javnost taj policijski deo grupe, odnosno policijska radna grupa iz Komisije za istraživanje ubistava novinara, a to su sve profesionalci, to su sve bili ljudi koji su motivisani. Eto, hvala vam. Sad pretpostavljam da tužioci iz Tužilaštva za ratne zločine mogu da nam kažu videli oni negde svoj mandat u ovom opisanom ubistvu šabačkih novinara na Baniji oktobra 1991. godine. Dobar dan svima. Evo, ono što ja mogu ovom prilikom da vam kažem je sledeće, da Držao bi se ratnih zločina i što vi kažete našeg mandata, odnosno naših nadležnosti, odnosno naše nadležnosti. Javno tužilaštvo za ratne zločine Republike Srbije vodi predistražne postupke protiv 14, odnosno u predmetima gde je 14 oštećenih novinara.
od Hrvatskog ratišta Banije, Korduna, preko AP Kosova i Metohije. Tako da, slušajući vaše izlaganje, prepoznao sam određene novinare sa Kosova i Metohije, pa i prevodioca, a što se tiče vašeg prvog predmeta, i jedini predmet kao koji ste rekli da je rešen, ali kod nas se vodi predistražni postupak za te događaje, jer obzirom da nemamo efikasnu, odnosno faktičku vlast dole na AP Kimu, onda su nam i mehanizmi predistražni i istražni u velikoj meri uskraćeni, odnosno onemogućeni. Što se tiče događaja na Baniji 9.10.1991. godine, mi imamo predistražni postupak i predistražni predmet i ono što mogu da sada kažem i uradim je da vas dvoje novinara pozivam da se dogovorimo, da dođete kod nas i da nam kažete sva saznanja koja imate raspoloživa o ovom događaju, a koje bi nama koristila u cilju pronalaženja počinilaca ovog ratnog zločina. Postoji sumnja da se radi o ratnom zločinu, što je najverovatnije, obzirom da se radi o da je o tom da trenutku bio oružani sukob, da su bili vojni reporteri, ali kažem, pozivam vas dvoje da dođete kad se dogovorimo posle sastanka, da date izjavu i donesete svu dokumentaciju koju imate u nadi da ćemo uspeti da dođemo do novih saznanja i da napravimo napredak u postupku u ovom predmetu. Da, ali mi smo novinari, mi smo sve to objavili, ono što imamo, mi smo to objavili i imate dokumenta ja na... Moram da se krećem u granicama zakonika o krivičnom postupku, tako da bi mi vrlo značajno i bitno bilo ukoliko biste vi bili spremni da dođete i da date izjavu sa svom dokumentacijom koju imate oko ovog zločina, ovog događaja, tragičnog, da vidimo ko je to mogao da uradi, da sve okolnosti tog krivičnog dela istražimo, ne bili napredovali i podigli postupak na veći nivo. A sve u cilju saznanja istine i zaštite žrtava, u ovom slučaju novinara. Hvala. Dobro, neophodno je u tom procesu prikupljanja obaveštenja od građana da to uradite, tako da nije dovoljno, dakle, samo što ste napisali. Da dodam samo da smo ove tekstove Jelene Petković dostavljali službi za otkrivanje ratnih zločina Ministarstva unutrašnjih poslova i gospodin Knežević, tužilac, je takođe član komisije. Svakako, tako da... ali zbog forme što sam ja rekao, možda sam bio malo izvaničan, evo sad ću biti neformalni, znači potrebno je da dođete i da date izjavu na sve ove okolnosti što smo sada pričali. Hvala. Recite nam samo, gospođo Murganić, imate li vi ovlašćenja, odnosno kako vidite sad ulogu sudija u ovim slučajima? Znači, imali smo i neke, odnosno ubistva novinara koji su dospeli na sud, a imamo i one slučajeve koje su eto, u tom delu pravosuđa, znači u tužilaštvo, imamo one koji očigledno nikad neće ni dospeti u taj neki viši nivo da se rešavaju na sudu. Imali neke vaše nadležnosti tu? Ja se zahvaljujem na pozivu, međutim, današnja tema upućuje na potpuno drugi postupak. Nažalost, mislim, Upravni sud, ovo je van okvira nadležnosti Upravnog suda, tako da, eto, došli smo, prosto smo se odazvali pozivu iz razloga poštovanja prema novinarskoj profesiji i odnosa koji imamo prema vama, tako da ja neću moći ništa da kažem na tu temu, niti imam ovlašćenja da govorim u ime drugih sudova. Hvala lepo, a možete li bar da kažete predstavnicima Društva sudija Srbije da smo bili nezadovoljni što nisu došli tu da čujemo i one sudije koje su nadležne, jer ja mislim da i oni mogu i posle izricanja presude da komentarišu ili druge sudije izlaze predstavnici Društva sudija Srbije sa svojim nekim stavovima, tako da je bilo značajno danas da i njih čujemo. Eto, hvala. Mogu ja nešto samo još, izvinjam se. Kad smo već kod tužilaštva za ratne zločine, ja mislim da Međunarodni sud za ratne zločine u Hagu ima jako puno dokumentacije kojoj se treba posvetiti. Dakle, možda nije bilo u fokusu aktuelnih suđenja
mislim na dokaze koje posjeduju, ono o čemu mi sada pričamo, ali ako bi se fokusirano pretresala ta dokumentacija, verujem da bi bilo nekakvih materijala koji bi bili zanimljivi za dalji rad na ovim istragama. Pretpostavljam posebno vezano za Kosovo i Metohiju, dakle da bi tu sigurno moglo da se pronađe nekog materijala i sa takvim nekakvim, sad govorimo o prikupljanju sa različitih strana, odakle je sve moguće. To je ono što u stvari se i sa komisijom smo želeli, da se učini sve što je moguće. A sad, mislim, ako se uspe u nečemu konkretno, ali bar znamo, kada smo debatovali o tome da li država, kada dokazi u slučaju Dade Vujasinović Takese sa dokazima vezanim dramlijama iz tela i delovima odeće i tako dalje, je nestala kada je počela komisija da radi i mi smo insistirali na tome da se pronađe, jer to je jedino što je ostalo, mislim, pored puške koju porodica sačuvala i tek negde posle raznih nekakvih uveravanja, rađen je pretres jedan detaljan u MUP-u i pronađeno je u kaseti, tako nam je su nam izvestili, kaseti nekog nadležnog inspektora koji je međuvremenu umro i to je bilo zaključeno, niko to nije otvarao. I onda smo mi rekli, ok, da pošto imamo dva tumačenja tih rezultata u suprotnosti ovde, da najbolje da uradi neko veštačenje van zemlje. I bilo je tu sad dileme kao zašto davati 4.000, mislim, 38.000 eura je to koštalo. Međutim, mi smo insistirali na tome da država je dužna da učini sve što je moguće i to nije da nije bilo rezultata. Na kraju se ipak jedan od rezultata bi bio taj da je utvrđeno da je bio jedan pucanj, a ne dva kao što ste govorili i tako dalje. Ali to hoću da kažem, mislim da i u ovim slučajevima, zbog toga je važan ovaj novinarski angažman, da se učini sve što je moguće. Dakle, a međunarodni sud zaista je neki izvor koji treba iskoristiti. Hvala. Mogu ja samo da se nadovežem. U našoj praksi bilo je slučajeva isto saradnje sa novinarima povodom drugih nekih pitanja i drugih događaja, da su žrtve bile, da kažem, ne novinari, odnosno ljudi van civili, van novinarske profesije. I ta iskustva smo koristili, tako da prošli smo to u tehničkom smislu, kad kažem da vas pozivam, to je znači jedan razgovor gde ćemo koristiti sva raspoloživa vaša saznanja i gde ćete nam vi pomoći da dođemo do novih podataka. Znači, to je u tom smislu. Znači, hvala. Treba nam vaša pomoć, eto, to je. Samo ja kratko, kad smo opet kod tužilaštva za ratne zločine, znači, prošle godine, u prošlom tom turnusu, što bi rekla Dragana, bavila sam se Milanom Žegarcem. On je dva dana pre šabačke ekipe poginuo u Vukovaru, bio je dopisnik Novosti i tada sam zvanično od tužilaštva dobila odgovor da je pogibija Žegarčeva deo predistražnog postupka i šire priče i da ne možete ništa govoriti. Mene samo interesuje, ok, ne možete ništa govoriti, ali želim da nekako shvatim možda i naivno pitanje. Ti predistražni postupci, kad su počeli, jel oni mogu da traju beskonačno, jesu li oni neka, da kažem, ja stičem nekad utisak da su ona prašina u oči, ok, formalno imamo postupak, a u suštini nemamo ništa. Postoje li tu neki rokovi, granice, sad lupom, institucije, ljudi koji zatvaraju krug, gde se kaže, ok, imamo, nemamo slučaj, imamo, nemamo istragu i to. Znači, predistražni postupak nije otvoren za javnost, a to je sve, samo da vam kažem, znači, on je omeđen rokovima posredno preko nekih mera obezbeđenja, ali sada ne davim skup time. Ono što hoću da vam kažem je zašto ste dobili takvu informaciju od tužilaštva, je sve u cilju zaštite žrtava i zaštite oštećenih, jer i u najboljoj nameri, ja razumem novinarsku i znati želju i potrebu, to je sve u redu, tako i treba da bude. Omakne se nekad i dođe se pogrešno do nekih informacija koje samo mogu sutra štetiti pred istrazi i istrazi i ne doći se do istine. Eto, samo zbog toga... Hvala. Ček, izvinite.
Ne znam, samo niste mi objasnili koji su to rokovi. Rekli dobro, da nema tu rokova i sad tužilaštvo za ratne zločine, znači nema zastarevanja ratnog zločina. Dobro, nek te kaže tužilac, Dragana, čekaj, stani, izvinite, samo mi to odgovorite. Rekli ste da postoje neka omeđavanja. Imali neka, neki, kako se zove, prosek ili nešto ili... Jel možete bar da kažete od kad je, kad su ovi slučajevi otvoreni, odnosno te predistrage? Nemam podatak kad je konkretno ta predistraga otvorena, ali rekao sam, omeđeni su određeni na posredan način, merama obezbeđenja koji se odnose na istragu, a morate da imate u vidu specifičnost ratnih zločina kao posebne nadležnosti, koja, kao što kaže vaša koleginica, nema te materijalno-pravne zastarelosti, tako da je sve u cilju utvrđivanja istine, a imajući u vidu karakterističnost ocene dokaza i težinu prikupljenja dokaza u ratnim zločinima koja ne postoji u drugim granama krivičnog prava, znači u organizovanom kriminalu ili u redovnoj nadležnosti. Jer je kod nas svedok ključno dokazno sredstvo. To je... Hvala, hvala. E sad da pređem na drugu stranu. Hvala, da se zahvalim Uglješi Mrdiću. On je bio novinar svojevremeno, sad je predsjednik odbora za pravosuđe i tu je sad ta politička volja o kojoj je i Veran govorio. Imamo li ovde, šta zapravo vi možete ako čujete sve ovo što ste danas čuli i što ste, eto, lično, ne čitajući neke izjave u medijima, saznali, ima li nešto što vi možete da uradite? Izvinjam se. Prvo bih želeo da vam se zahvalim u ime Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu Skupštine Srbije na pozivu da učestvuje predstavnik odbora, u ovom slučaju, eto, moja malenkost, na ovom događaju. Smatram ovu temu jednim od najbitnijih. Spomenuli ste da sam bio novinar i tokom svoje novinarske karijere, koju sam počeo u Dnevnom telegrafu, tako da sam poznavao pokojnog Slavka Ćuruviju, bio mi je glavni odgovorni urednik i direktor i vlasnik lista, pisao sam dosta iz svojih novinarskih tekstova što se tiče ubistva i Dade Vujasinović i Slavka Ćuruvije i Milana Pantića. I smatram da vlasti do 2012. godine nisu dovoljno uradile i nije postojala ta snažna politička volja da se razreše ta ubistva. E sada da govorim iz uloge predstavnika vlasti, predsjednika Odbora za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu Skupštine Srbije, jasno je da je posle političkih promjena 2012. godine tadašnja vlast preduzela konkretne određene korake. Evo, to zna i gospodin Matić, čini mi se 20. septembra 2012. godine, Vlada Republike Srbije preko Biroa za koordinaciju rada obaveštajnih službi i formirala ovu komisiju kojom vi predsedavate. Dakle, samim tim je na početku preuzimanja odgovornosti za politiku Vlade Srbije pokazano je da je jedan od prioriteta što se tiče i poštovanja i slobode novinarstva, slobode medija, i da se istraže svi zločini koji su počinjeni do 2012. godine, a posebno ovi zločini koji su strašni zločini, ubistvo i gospodina Ćuruvije i Pantića i gospođe Dade Vujasinović, da se istraže do kraja. Imali smo prilike ovde da čujemo i podatke o formiranju radne grupe MUP-a. Ovom prilikom, naravno, želeo bih da pohvalim i da istaknem izuzetan značaj svih ljudi u tužilaštvu, Ministarstvu unutrašnjih poslova, komisiji koju vodi gospodin Matić i svi vi ovde koji ste davali i dajete doprinos da se razreše ovi zločini. Isto tako imamo neke činjenice koje moramo da istaknemo. Dakle, čovek je ubijen. Sad kad govorimo o slučaju, a krenut ću pojedinačno o svakom slučaju, gospodin Slavko Ćuruvija je mučki ubijen. I posao države je bio da te zločince otkrije i kazni. Jako je važno da ni jedan zločin ne sme da prođe nekažnjeno. Dakle, ovde je u pitanju klasično ubistvo. Da je pretnja novinaru, da je napad na novinara, to ne sme da prođe nekažnjeno. A kamoli kada je u pitanju ubistvo? E sad, moramo se i podsjetiti na datume.
11. aprila 1999. godine, znači pre 25 godina, je mučki ubiven Slavko Ćuruvija. Imali smo jednog svedoka ubistva, to je njegova nevenčana supruga, gospođa Branka Prpa, koja je prilikom, a ne želim da se mešam u sudske odluke, ali da prokomentarišem iz ugla svoje pozicije, koja je kao jedini svedok rekla da oni koji su bili optuženi za ubistvo, da ona njih nije videla. Dakle, da nisu to ta lica. To je rekao jedini svedok. Da li je to uticalo da svih petoro u veću koji su odlučivali u drugom stepenu da ne osude one koji su optuženi, to je na njima da obrazlože, ali je činjenica da je velika nepravda da mi danas 2024. godine imamo situaciju da niko nije osuđen za ubistvo Slavka Ćuruvije. Izvinite samo, a jeste li čitali možda optužnicu u tom predmetu? Čitao sam optužnicu. I ono što je izjavljivao i takođe i tužilac za organizovani kriminal u vezi sa tim svedočenjem. Čitao sam optužnicu i baš zbog svega toga mogu da kažem da je ovde danas imamo reč o užasnoj nepravdi, da je ova presuda i, kažem, opet nije moje da govorim ko je kriv, ko nije kriv, to je na poslu, naravno, policija radi po nalogu tužilaštva, sudstvo je tu da presudi, ali je poslata svakako jedna loša poruka. Reč je o užasnoj nepravdi. Isto tako, Dada Vujasinović je ubijena 1994. godine, Milan Pantić 2001. godine, ali ja opet podsjećam, pošto ste spomenuli ovde u više navrata politička volja. Politička volja postoji, ali politika ne može da utiče na rad suda. Ja bih samo podsjetio da smo mi, uprko svim naporima, da se kroz ustavne amandmane dodatno ojača nezavisnost sudstva i samostalnost tužilaštva. Sjetite se da smo promenili ustav u oblasti pravosuđa da bi tužilaštvo i sudstvo bilo još samostalnije, još nezavisnije. Dakle, mi smo razvlastili Narodnu skupštinu Srbije što se tiče tužilaštva i sudstva, a imamo situaciju da pravosuđe nije ispunilo svoj osnovni zadatak. I onda imamo situaciju da 25 godina čekajući da se reši jedan slučaj, jedan zločin koji je i tekako potresao javnost, ne samo u Srbiji, nego u regionu, da vinovnici nisu kažnjeni, da slučaj nije rešen. Što se tiče Pantića, kolege Milana Pantića, ja bih samo podsjetio i na određene izjave funkcionera raznih oblika DOS-ove vlasti od 2001. do 2012. godine, evo to i gospodin Matić i ovde prisutni znaju, koji su znali da javno kažu da je gospodin Pantić slučajno ubijen. Pa sad vi napravite paralelu ozbiljnosti sadašnje vlasti i prethodnih vlasti. Ova vlast, predvođena predsjednikom Aleksandrom Vučićem, suočila se u rešavanju svih problema. Dakle, nema guranja problema po tepih. Mi smo najozbiljnije shvatili zašto moraju da se hitno reše sva ubistva novinara. A ako dozvolite, tu su po meni bitna dva razloga. Prvo, zato da bi se zločini rešili, kao i ovi zločini što su u nadležnosti tužilaštva za ratne zločine. Prvo, zato što svaki zločin mora da bude rešen i kažnjen. I koji god vinovnik, koji god su monstrumi to uradili, moraju biti kažnjeni. To je prvo. A drugo, da bi se poslala poruka javnosti da su novinari bezbedni, da novinari mogu svoju delatnost, a i sam sam 15 godina profesionalno radio kao novinar od 2012. godine, i sam sam bio žrtva napada i pretnji, dakle i Udruženje novinara Srbije i B92 koji je tada vodio gospodin Matić je reagovalo sa opštenjima i ovom prilikom se zahvaljujem, ali činjenica je da mi imamo situaciju da se prave neke određene podele u ovoj temi, a kad su u pitanju novinari i mediji, ne treba tu da bude nikakvih podela. Mi imamo danas situaciju, evo ovo moram da istaknem, da kada se napadnu neki novinari, da li Pink televizije, Informera ili nekih drugih medija, koji nisu po ukusu pojedinih opozicionih lidera, da se napadi na te novinare ismevaju. Mi smo imali slučaj napada na novinarke Pinka, Gordane Uzelac i Mare Dragović, ko je reagovao? Ko je reagovao od raznih strukovnih udruženja? Onda imamo situaciju da vaše udruženje novinara Srbije i vaša komisija
reaguju na određene napade, a onda vas napadnu pojedina druga strukovna novinarska udruženja i nevladine organizacije, napadnu vas zašto branite tamo neke novinare koji su napadnuti kada su to, po znacima navoda, režimski novinari. Onda imamo u Skupštini Srbije situaciju gdje... Izvinite, molim vas, to sa Skupštinom Srbije i sa zapravo tim političkim etiketiranjem i napadima na novinare, to je posebna tema i to je posebno osjetljiva tema i to je najgori pritisak zapravo i možda i inspiracija na neke napadače i one koji prete novinarima. To bi bilo jako dobro, a to se sva strukovna udruženja slažu i svi novinari, da se to više ne dešava. Dakle, da visoki funkcioneri vladajuće partije u Skupštini prestanu da targetiraju, odnosno da se prema novinarima odnose kao prema nekim svojim političkim protivnicima i da se skupštinske govornice zaista inspirišu napade na novinare. Ja samo sam htjela da vas pitam, čuli ste ovdje da nema saradnje sa Hrvatskom u tom smislu, iako su potpisani protokoli. Vi ste, znači, političar, možete li vi da utičete na to da se nešto tu promeni? Dakle, da li može odbor za pravosuđe naše skupštine da se sretne sa odborom za pravosuđe Hrvatske skupštine? Može li se konkretan slučaj, pa slučaj po slučaj, na taj način rešavati i da se vidi postoji li neka zainteresovanost za rešavanje toga, naravno, i da izveštavate javnost o tome? Naravno da možemo da se sretnemo, mi kao Republika Srbija imamo određenu saradnju sa Republikom Hrvatskom, ali gospodin Goran Ilić je lepo objasnio da kolege iz Hrvatske ne žele da sarađuju. Dakle, nije problem u nama, problem je u njima. A sad kad bi otvorili tu temu, pričali bi ovdje satima o brojnim zločinima koji su učinjeni na teritoriji Republike Hrvatske, o zločinačke akcije Oluja, Bljesak, stradanje srpskih novinara i drugih, ali da vam odgovorim ovo pitanje za targetiranje. Pošto da ne bude ništa nerazjašnjeno. Dakle, svi narodni poslanici Srpske napredne stranke i funkcioneri i ministri u vladi odgovaraju na pitanje svih novinara. Mi ne delimo novinare. Deo opozicije deli novinare. Dakle, ko što vidite, mi dolazimo na sve skupove, na sve događaje. Mi ne targetiramo, to je pogrešan izraz i to je opasno što govorite. Ali znate ko targetira? Evo, upravo ovaj izraz je spomenut ovdje danas, da on nije novinar, nego i on razni propagator, propagandista, da, tako je, propagandista i ometač. To su izrazi dela opozicije. Ali samo da vam kažem. Nećemo da ulazimo sada. Spomenuli ste, da. Molim vas, Dragana, vi ste spomenuli da moja stranka targetira novinare, a ja želim da kažem da pojedini tabloidi, magazin Tabloid, na najgori mogući način napada decu predsjednika Republike, molim vas, gde se preti ubistvom i silovanjem dece i maloletne i punoletne nekoga ko se nalazi na čelu Srbije. Ne smije da se preti bilo čijoj deci. Idemo dalje. Napadnut je novinar Univerzum HD Medija Nemanja Milošević od strane poslanika Đorđa Miketića. Napadnut je u Skupštini. Đorđe Miketić mu je ispreturao čitavu torbu i nazvao ga ometačem ili protagonistom. Onda je predsjednik jedne parlamentarne stranke, demokratske stranke, Zoran Lutovac, osudio Nemanju Miloševića koji je napadnut zato što ga smatra da nije novinar. Dakle, onaj ko je novinar, on je novinar. Ne smemo da delimo novinare. Novinari treba da rade profesionalno svoj posao bez obzira kojem mediju pripadaju. I koji god da je novinar napadnut u Srbiji, urednik, moramo svi zajedno, dakle svi ovdje zajedni učesnici skupa i sve političke stranke i sve institucije da osudimo svaki napad na novinare i da budemo jedinstveni oko ove teme. Dakle, ja pretpostavljam da je ovdje svima nama cilj da se do kraja istraže svi zločini počinjeni nad novinarima. Mi imamo situaciju Dada Vujasinović 30 godina, Slavko Ćuruvija 25 godina ubistva, kolega Milan Pantić 23 godine. Ti zločini moraju biti kažnjeni, ali zato moramo da napravimo jednu i društvenu atmosferu i saradnju i da sarađujemo i da sve institucije bolje sarađuju da bi dali taj doprinos. I molim vas, dakle, ja bih voleo da kada se napadne, a ne bih voleo više da se desi ni jedan napad na novinare, a vi ste ovdje prezentovali i podatke gdje se tačno vidi koliko je samo
pazite, prema vašim podacima, dakle, fizički napada na novinare 2008. je bilo 69. To su vaši podaci. A 2023. je bilo 11. Dobro, izvinite, sad širimo temu. Samo govorim da smo, prema ovim podacima je 7 puta više bilo napada fizički na novinare 2008. nego prošle godine. Ne smije ni jedan da bude. Idealno će biti kada bude nula napada na novinare, a da ne govorim o ovim pokušajima, ubistvima i ubistvima. Još nešto, primetili ste i kada je bio napad na jednog novinara gde je učestvovao i ovaj nekadašnji funkcioner Srpske napredne stranke, je li tako bilo u Grockoj? Je li osuđen? Dakle, je li suđeno? Dobro, da, to suđenje još traje. Još traje, ali samo da vam kažem, znači mi pokazujemo svaki napad na novinare je napad koji treba da se osudi i svaki vinovnik tog napada mora da bude kažnjen. Dobro, eto, držimo vas reč da će se vi sresti sa predsjednikom Odbora za pravosuđe u Hrvatskoj skupštini. Ako oni budu hteli da se sretnu. I konkretno razgovarati o slučaju ubistva šabačke ekipe 91. i dati im tekstove koje smo mi objavili. Sada prelazimo, prelazimo na advokate. Izvini, Dragana, mislim, važno je da kažem, od 2018. se dogodila poseta predsjednika Sabora, Jandrokovića, da, kod njih je Sabor, u skupštini da. I ona je prekinuta zbog Šešeljeve intervencije, gaženja hrvatske zastave u parlamentu i mislim da tada ne postoji komunikacija i saradnja. Mislim da je izuzetno važno upravo saradnja između Skupštine Srbije i Sabora Republike Hrvatske. I izvinite, ima saradnja po pitanju poslaničke grupe prijateljstva između, dakle, Srbije i Hrvatske, dakle, nije baš da nema saradnje. Sad dobro, je drugo dobro, što saradnja nije na zavidnom nivou, što bi mi voleli. Ali ta politička, nedostatak političke komunikacije, to hoću da kažem, jako utiče između ostalog na odsustvo komunikacije između tužilaca. Ja učestvujem u slučajima otkrivanja nestalih na teritoriji Republike Hrvatske kao izaslanik predsjednika Srbije i dobro znam koliko ne postoji volja za saradnjom i u slučajevima u kojima sam radio na slučajevima nestalih Hrvata na teritoriji Republike Hrvatske. To je zaista jedan izuzetno veliki problem u slučajevima u kojima su samo mogla dva tužilaštva zajedničkom komunikacijom da razreše. Jednostavno nisu se odazivala na nekakve dokaze koje sam ja slao i tako dalje. I to jeste veliki problem i nekako Hrvatska je u tu povoljnijoj situaciji jer je članica Evropske unije i koristi tu svoju poziciju, ali i mi bismo morali da nađemo taj mehanizam. Pomenuti je ovdje i Savet Evrope i neki mehanizmi koji su nam na raspolaganju, između ostalog, izrešavanja slučaja u Hrvatskoj i na Kosovu i Metohiji. Ja ću samo kratko da pomenem, sad kad ste pomenuli komisiju za nestale i tu saradnju i ta, eto, opet politika, nažalost, još jedan slučaj kojim sam se bavila, Simo Kljajić, novinar iz Gospića, čovjek koji je izašao u podne da pređe u ulicu i kupi novine, nestao. Presuda za Gospićiku grupu, on je među žrtvama, postoje na toj šalati, kako oni kolokvijalno kažu u tom njihovom institutu za sudsku medicinu, postoje posmrtni ostaci za koje porodica sumnja da možda pripadaju Simu Kljajiću, jer čovjek se bavio kuglanjem pa je imao jedan zglob malo veći od drugog. Krv za DNK analizu su dali braća, čerka, sin, svi živi, niko neće da obavi tu analizu i da da kosti koje stoje tamo već decenijama. Na Hrvatskoj. Da. Eto, to je isto jedan od slučajeva koje bi možda politički mogo da se podsjeti. Evo, i advokati su tu, pa da privodimo kraju. Izvinite, sad što ste stigli posljednji red posle sati 45 minuta. Mnogo nam znači, novinari ne znaju sve te ostavke krivičnog zakonika, traže objašnjenja i tako smo i počeli smo sa time da je eto nama advokat rekao 30 godina zastara Dadavo Jasinović. Šta može da se uradi dalje pravno? Imaju li advokati neki savjet? Eto, vi ste se bavili isto nekim slučajevima ratnih zločina. Tako da, eto, vidite li vi negde mogućnost u ovim slučajima koje smo mi danas pomenuli? Šta bi moglo još? Vidim li negde svetlo na kraju tunela, što bih rekla. Ja sam zastupam veći broj srodnika žrtava u više
postupaka koji su neki u fazi predistrage, neki u fazi istrage, neki u fazi zakazanog glavnog pretresa već 2 godine, što je takođe nezakonito i predstavlja zloupotrebu službenog položaja od strane KV Veća Višeg suda u Beogradu, o čemu ne bih do detalja, ali ću se kasnije osvrnuti jer je vrlo značajno s obzirom da je ovde načeta načelno i ta tema, jer ste vi vrlo pravilno, da li namerno ili slučajno, ovde u naslovu, u pozivu ukazali na pravosuđe. Pravosuđe je pravosuđe u širem smislu, dakle i tužilaštvo i sudstvo. Čiji su prsti u svemu tome duži, čiji su kraći, da li tu ima i principijalne ili neprincipijalne saradnje sa drugim organima državnim koji učestvuju u otkrivanju i procesuiranju, MUP i druge službe, pa i sredstvenom vlašću, to je sada druga stvar. Dakle, zastupam žrtve, odnosno srodnike žrtava i u nekim, da kažem sada, poduhvatima koji tek treba da rezultiraju prijavljivanjem, odnosno podnošenjem krivičnih prijava i uglavnom su u pitanju teška krivična dela protiv međunarodnog humanitarnog prava na teritoriji Republike Hrvatske i nešto na teritoriji Bosne i Hercegovine od 1991. do 1995. godine, pri čemu su osumnjičeni pripadnici hrvatskih oružanih formacija i kada su u pitanju ova dela na teritoriji Bosne i Hercegovine. Kada sam govorio ranije u medijima u ime žrtava, želim ovde da vam kažem, vama novinarima i gospodinu Veranu Matiću, uvek sam govorio načelno o svim žrtvama. I zato i sada ovde, ako to išta znači, želim vama da se zahvalim i da vam dam podstrek za dalje pregnuće, jer sve suprotno od ovoga što je predstavnik Republičkog javnog tužilaštva ovde rekao, mislim i mogu to i na egzaktan način da dokažem. Naime, taj protek vremena ne znači ništa. Ne samo u krivično-pravnom smislu, to već i vi svi znate, iako niste poslanici prava, nego ne znači ništa ni u ovom životnom smislu, a kada su u pitanju ova krivična dela protiv međunarodnog humanitarnog prava, pre svega ratni zločini, pa i kada nisu u pitanju ta krivična dela, nego su obična ili, da kažem, ili kvalifikovana ubistva, ali izvršena u tim ratnim uslovima, upravo taj protek vremena je faktor koji dovede do rasvetljavanja u najvećem broju slučajeva. Jer ovde mogu da potvrdili da demantuju gospodin Seratlić i sada već savjetnik Mijoljub Vitorović u TRZ, da upravo protek vremena oslobodi ljude i ljudi kažu šta se desilo i vi dobijete svedoka kojeg posla ako radite pravilno sačuvate, ne uvodite ga kao svedoka, štitite ga, ali na osnovu istine koju je on izrekao iz bilo kojih razloga, pa osetio da duša mu ide na onaj svet, pa hoće da kaže i tako dalje, do toga da u kafani se hvali i to dođe do onih koji se bave time, vi onda prikupljate dokaze. Jer ako krenete, kako i pomenu, nemojte mi zameriti, nije korisno ste rekli, ali kako pomenu gospodin Matić, brojni su dokaze u Haškom tribunalu, pa jest, pisani akti, izjave svedoka i tako dalje. Ali to su milionski dokumenti, vi ne možete ništa uraditi, vi morate znati da je izvršen zločin tim avionom ili da je upotrebljena ta jedinica ili neka imena, pa onda poći da sužavate. Sada se vratim na ovo načelno. Dakle, ovde je danas nekoliko konstatacija izrečeno. Po meni, neke su tačne i treba ih dalje produbiti i analizirati, ne na ovom skupu naravno, a neke su apsolutno netačne i vode daljem usložnjavanju ovog problema i neće biti svetla na kraju tunela. Po meni, ključni problem je što je naše pravosuđe u ritama. Ja se nadam da svi znate šta su rite, iz Fronclana odela. I to stanje traje već nekoliko decenija. Po mojoj, da kažem, skromnoj oceni, počelo je to tamo od 1998. godine, kada je Srpska radikalna stranka dobila neki, kako su govorili, kolač, jel? Pa su mogli oni da kadruju u pravosuđu, u tužilaštvu i u sudima. A nastavila se rapidno posle 2000. godine i sada nam ovde predstavnik Republičkog javnog tužioca kaže, javnog tužilaštva ili kako se danas već to ponovom naziva, kaže u jednoj simboličkoj ravni da u stvari, pa vi ste novinari krivi, što vi niste podržali ove ustavne promene? To je rečeno. Pa
se sugeriše da ste vi trebali da u stvari se pozabavite malo fenomenološkom prirodom tog problema, jel? Pa da pojedine probleme iz tužilaštva pretresate. Dok se mi bavimo tim fenomenološkim problemima i pojedine probleme iz tužilaštva treba da pretresamo, evo prolazi ovih 30 godina i samo tamo, odgovorno tvrdim, kad su u pitanju ratni zločini, samo tamo gde je bilo ove konstatacije koju ste vi, čini mi se, gospođo Bjelica, izrekli, da sistem počiva na entuzijastima. Samo tamo ili uglavnom samo tamo gde neki tužilac i sa njim možda još neko iz službe ili iz policije ili od oštećenih ili od nekih punomoćnika, tamo gde se oni pregnu, tamo gde oni imaju neki udaljeniji motiv, neku pobudu, šta god to bilo, neko iz tog kraja, pa se nešto desilo tamo, poznaje nekog ili mu je srodnik ili ima prenaglašen osjećaj za druge ljude, za humanizam i tako dalje. Samo tamo bude rezultata. A mi ovde danas čujemo da je anahronizam to što su formirane komisije. Da je anahronizam sistema, to je njima, znate, ostalo iz onog perioda kada je zaista u jednopartijskom sistemu, u Savezu komunista, kada hoće da dezavuišu suštinu problema, formiraju komisiju. Sada se to mnogima ovako čini kao floskula, vrlo, vrlo lepo, vrlo značajno da nam predoče kako, eto, čim se formira komisija, to neko hoće da nešto dezavuiše i da skrajne. Ne. Ova komisija Vlade Republike Srbije ima velika ovlašćenja. Na čijem čelu je gospodin Matić. Ja sam inače član radne grupe ministra pravde za praćenje svih napada na advokate i krivično pravnu zaštitu advokata. Nesrećno je to nazvano, nije ni bitno. I mi nemamo takva ovlašćenja, široka kao što ima ova komisija vlade. Međutim, metodologija je vrlo slična. I mogu da vam kažem da zato što smo se angažovali u toj komisiji, mnoge smo krive drine ispravili. I došlo je do rezultata, a u pitanju je nerad nosilaca javnotužilačkih funkcija, pa i sudijskih funkcija, ovima u policiji da ne govorim. I mi dolazimo do sledećeg, da su kadrovi ti od kojih zavisi sve, pa i razrešenje ovih slučajeva o kojima mi danas govorimo. Dakle, nije anahronizam, po mom mišljenju, kada neko dođe u komisiju Vlade Republike Srbije i kaže Veranu Matiću da ima informaciju ili podatak ili dokaz, ili ukaže na svedoka ili kaže hoću da svedočim. Nije anahronizam što je došao kod Verana Matića u komisiju, a nije otišao u tužilaštvo, to smo ovde čuli. Naprotiv, to je posledica nepoverenja u tužilaštvu, u policiju i u državne organe. I zato ljudi neće da kažu, zato ljudi neće da dođu. A ako ćemo da se pozabavimo, i svodim kraju, ako bih mnogo toga mogao da ukažem, ako bismo se pozabavili kako nam je predstavnik Republičkog javnog tužilaštva ovde danas predložio, odnosno vama predložio, da se ukaže na pojedinačne probleme u tužilaštvu, evo, da ja dam skroman doprinos toj težnji Republičkog javnog tužilaštva. Pazite ovako. Valjda u težnji da se otelotvore te ustavne promene, te da sudije nikome ne odgovaraju, da tužioci nikome ne odgovaraju, iako se sudi u ime naroda, iako nijedna grana vlasti nije samonikla, nego treba da se vrši međusobna ravnoteža i kontrola. Valjda u težnji da se to otelotvori, da nikome ništa ne odgovaraju, da rade šta god hoće. Iz Državnog veća tužilaca u Tužilaštvo za ratne zločine biva upućen jedan tada zamenik tužioca na poziciju zamenika tužioca za ratne zločine, jedan raniji član Državnog veća tužilaca. Da ne pominjem ime, ali to uopšte nije problem, ja čitam dokument. Pa taj tada zamenik tužioca za ratne zločine, kako su novinari lepo skoro, negde sam video, nazvali Tužilaštvo za uhljebljenje, samo je pitanje ko se tu sve uhljebljava. Verovatno malo iz izvršne vlasti, a verovatno malo i iz ovih nekih, da kažem, partikularnih interesnih grupa unutar pravosuđa. Pa taj zamenik tužioca, slušajte Verane, molim vas pažljivo, u puti dana ja čitam akt koji je taj zamenik potpisao i reći odakle mi. Da se ne bi spočeo što su mi dali ovi koji bi u neku bitku tamo vidim po medijima u tužilaštvu.
29. augusta 2022. godine uputi Republičkom centru za istraživanje rata, ratnih zločina i traženja nestalih lica Bosne i Hercegovine u drugoj državi. Ja znam direktora, znam tamo ljude, to nije državni organ. To nije državni organ. To jeste vlada osnovala, to je na nivou nevladine organizacije. Uputi akt koji je po svojoj prirodi zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja, to svi ovdje vjerojatno znate šta je. Naravno da je predmet iz kojeg upućuje po strogo povu. Uputi se tamo i traži se, navede se o kom je logoru reč, kod Livna, ko su oštećeni, datumi, ko su potencijalni izvršioci itd. Da se ovdje vodi pred istraga, da je potrebno da oni o svemu o čemu znaju obavesti itd. Skratit ću vam, samo ću vam reći ovo. Kroz 20 i nešto ruku je to prošlo. Također da je to nezakonito, jer prema zakonu o nadležnosti organa državnih organa i tako dalje, dužno je tužilaštvo da samo preko SOR zaopšti. I kod nas, je li to tačno, molim vas, i u državi Srbiji, a kamoli u inostranstvu? Dozvolite samo malo, poslije ću ti reći. Zatim, šta se dešava? Mene zove, pošto sam sarađivao na predmetu Petrovačka, Prirodska cesta i tako dalje, zovu me Uprave kriminalističke policije. I pitaju me, znate šta, iz Banja Luke, ima li još neko u Beogradu normalan? E sad vidite. Vidite ovako, evo i zbog ovoga neće ljudi da sarađuju, neće ljudi da kažu, naročito ne u Bosni i Hercegovini, tamo i danas lete glave, molim vas. E, zato smo mi tu gde smo, a nigde nismo. Izgleda nikada ni bili nismo tu gde danas jesmo. I sada, pošto mi je rekao ovaj gospodin Ilić da nije tačno, moguće je, samo ću vam još ovo reći. Nije anahronizam, ni to sa Hrvatskom, to je posledica. Znate šta je anahronizam? Anahronizam pravnog poretka je upravo sporazum o kojem je gospodin Ilić govorio iz 2006. godine, koji je potpisao raniji tužilac za ratne zločine Vukčević, gospodin Vukčević, sa tadašnjim njihovim na nivou Republike tužiocem, pomozite mi molim vas, sa Bajićem, tako je, a koji je Bajić inače, mala digresija, ali vrlo će vam značajna biti u kontekstu ovoga što ste vi načeli, koji je Bajić od 1992. do 1995. godine bio istražni sudija u ratnoj luci Lora, vojni istražni sudija u ratnoj luci Lora. Naravno, to nije samo po sebi ni indicija da je čovjek u nečem učestvovao, ali jeste i više od indicije, ne, da je imao saznanja, jer je ratna luka Lora i taj logor takvo stratište. Tamo su vršena takva zverstva da ljudski mozak to ne može uopšte da pojmi. To ne može da se gleda, ni da se čita, ni da se slušaju svedoci. To je nadvisilo sve što znamo u Drugom svjetskom ratu i svim ovim ratovima. I vidite, oni su zaključili sporazum. Dva tužilaštva. To je anahronizam pravnog poretka i Srbije i Hrvatske. Ali nas ovdje interesuje Srbija. Oni nisu bili ovlašćeni da zaključe sporazum dva tužioca bez saglasnosti Narodne skupštine Republike Srbije, da tim sporazumom urede drugačije saradnju o kojoj govori predstavnik javnog tužilaštva, nego što je ona uređena prvo međudržavnim ugovorom iz 1996. godine između Hrvatske i Srbije, zatim konvencijom i na kraju ZKP-om. Sve su zaobišli i to se odvija, oni ne smeju da kažu, ni gospodin Seratlić, ni Vitorović, ja sam podneo inicijativu Ustavnom sudu, vidjet ćemo da li će se odvažiti sudi Ustavnog suda, a već dugo stoji, čim dugo stoji, očigledno je da politika to ne dozvoljava, da li će se odvažiti da uradi ono što treba da se uradi. Znate kako se odvija ta saradnja? To je gospodin Ilić ovde iznao, mislim, tačne podatke, ako nisu potpuno tačni, oni su paritet, 110 je pomenuo i 17, to ne znam iz koje godine. Molim? 2020. Ne, nego kažem, dobro, 101, ali paritet je taj, nije bitno da li je tačno. To je to. To se odvija jednosmerno. I evo vam jedan primjer, gospodine Matiću. Oni dobijaju od našeg tužilaštva podatke iz živih predmeta. Samo jedan tužilac postoji u sadašnjem tužilaštvu za ratne zločine koji nikada nije hteo da odgovori. Samo jedan. Dostavljaju se podaci živih predmeta, dostavljaju se fotokopije isprava, dok stavljaju se preseci operativnih saznanja službi, SORZ-a i ostalih. Oni pogledaju, vide recimo da su ovi naši prišli nekom izvršiocu,
da kažem, prišli figurativno, da su se približili po kvalitetu ili po brojnosti dokaza i tako dalje, i oni preduzimaju šta treba se preduzme. Ne dođe do procesuiranja. Mi kada tražimo, ili dobijemo ništa, ili dobijemo nešto što je benigno. A dali smo predmet alfa, jel su tako, specijalna jedinica alfa na Malom Alanu, masakra koju su izvršili 13 naših ratnih zarobljenika, dali smo pre 12 godina smo im ustupili po tom sporazumu. Ustupanje ne ide po tom sporazumu, makar ne ide po ustavu, ne ide po konvenciji, ne ide po ZKP-u. Po sporazumu koje su dva fizička lica zaključila bez odobrenja Narodne skupštine i bez saglasnosti vlade. Pola je pomrlo od tada svedoka, umrla su dva izvršioca, ovde kod nas je bilo pred podizanjem optužnice. Kod njih, kad god pitaju ovi iz tužilaštva, šta je sa tim na ovim njihovim kružocima, u fazi istrage, u fazi istrage. To je modus operandi, završavam, oni imaju sistem, oni rade, mi ne radimo ništa i svodi se na entuzijaste. Prema tome, ako nešto možete, vi treba da tražite od onih koji imaju efektivnu vlast u ovoj državi, da se prvo, za početak, prepozna ko su ti ljudi, ko su ti kadrovi koji nešto mogu da iznesu. Ne mora oni biti u tužilaštvu za ratne zločine, možda ih ima u drugim tužilaštvima. Tim ljudima treba to poveriti i završiti u sledećem. Ja sam kod vas bio, gospodine Maciću. Ne znam da li se sećate, sastali smo se. Iako se ovo prenosi ili već nema cenzure, nije bitno, ja ću reći i ovde, ne plašim se uopšte, i spreman sam da pomognem, ali samo isključivo jednom ili dvojici tužilaštva iz tužilaštva za ratne zločine ili iz redovnog tužilaštva kome bih ja poklonio veru, ja bih vam to rekao, i nikom više. Ne zbog sebe, ja sam već dosta uložio, vi znate, u Hrvatskom ne sam ni da idem, a kako su rađeni ti predmeti, i to vrlo dobro znate, to je za epski film. Sve se može kad ljudi hoće. I vi ćete ovdje uspeti ako budete istreni, ali ovo mora da vam bude metodologija. Ja sam vama rekao za gospodina Amidžića iz ove. Treba to da se proveri, da se upravi u tom pravcu. To vam je sigurna informacija. Pritisnite, zahtevajte i bit će rezultata. Ako nije ratni zločin, nije zastarelo po hrvatskim propisima, onda je teško ubistvo, 40 godina je rok zastarelosti, Hrvatska bi njih tražila, mi bismo mogli da ih izručimo, zato što su oni njima interesantni i kao izvori saznanja, a možda i za neke druge zločine. Hvala vam, odužio sam. Ko razume, sve je shvatio. Hvala. Hvala. Moramo sad da završavamo. Mogu ja samo da kažem da... Može, naravno. Ne znam koji dokument, ali prvo moram da vam kažem da niste u pravu, da odnos tužilaštva i policije i odnosno i drugih državnih organa ne uređuje samo zakon o organizaciji i nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine, već i zakon o javnom tužilaštvu i zakonik o krivičnom postupku. Prema tome, tačno je da u tom zakonu se upućuje na službu za ratne zločine, ali u drugim propisima koji su u nekim situacijama lex specialis, posebno zakon o javnom tužilaštvu, predviđa se da tužilaštvo može da se obrati i nekim drugim državnim organima. Prema tome, to nije tačno. Tačno je ovo da je Mladen Bajić bio u istražni sudije ili tužilac u predmetu Lora. To je, mislim da je, da ste to u pravu. A ovo drugo bih vam rado odgovorio, ali nisam razumeo šta je to sa čime se vi, kada u odnosu na ono što sam ja govorio, ne slažete, prosto mi nije jasno. Možda možemo se složimo da je teška i loša situacija u srpskom pravosuđu, a sve drugo ostalo ostalo nisam razumio. Ako mogu ja samo da odgovorim oko ovog nesavesnog postupanja u predmetu Alan od pre 12 godina, ja bih samo rekao da od 2017. godine do dolaska naše šefice na vlast Snežane Stanojković, koja rukovodi tužilaštvom za ratne zločine, takva nesavesna postupanja se nisu dešavala, a za taj raniji period trebate da nađete savremenike iz tog perioda i da sa njima razgovarate. Naravno, malo smo se mi izgubili, čini mi se. Ono što je na početku rečeno najjednostavnije. Vi pitate kako, mi možda ne znamo sve, ali znamo da ako svi zajedno nešto uradimo, da tu može nešto se postigne. O tome može da
posvedoči gospodin Matić, koji uvek dobro došao u tužilaštvo za ratne zločine, i sve što smo se dogovorili, sve smo uradili. Da li to dovede do optužnice? Nekad da, nekad ne. O tome možda posvedoči i dragi kolega koji je na suprotnoj strani, a mi oči vadimo na suđenjima, ali kad govorimo o žrtvama, mi smo na istoj strani uvek. Svaki dogovor i svako saznanje, zato vas evo, ponavljam ono što vam je Seratlić rekao, ko nešto zna i ko poznaje nekoga ko nešto zna, nek dođe, mnogo je bolje da nam ispričate nego da to napišete i objavite pa svi znaju. Dođite kod nas, ako vas interesuje rezultat, mi ćemo nešto sigurno uraditi. A posle kad uradimo, onda vi napišite članak. Dobro, ali mi smo novinari, mi moramo da objavljujemo, ne možemo da dojavljujemo. Pa ja razumijem da vi morate da živite od nečega. Kao što policija mora da dobije svojih 20% ako nešto urade, pa se ljute kada mesecima prate nešto, a nema rezultata. Ali kad se nešto uradi, onda vam žrtve poveruju, onda vam ljudi s kojima vi radite poveruju pa vam dođu sami. A ovako ako trčite ispred pa samo ja pa ja, onda od toga ništa nema. Ali ovde nema ja pa ja, mi smo se trudili, mi smo i neke podatke koje nisu... Kako je naslov? Razgovor na temu šta su novinari otkrili, desine ima od ubistva novinara, šta ste otkrili? Evo da vas ja pitam, šta ste vi to otkrili što je dovelo do osuđujuće presude? Šta ste otkrili? Pa upravo o tome govorimo da se vi nikada... Ali ništa niste otkrili što može da pomogne. Pa kako nismo? Evo sad smo pričali o tome da vi nikada niste uzeli u svom predmetu za šabačku ekipu to da postoji novinski članak u koji je 1991. godine bio u rukama policije i u kom je jasno vidljivo da je neko ko je pisao tekst imao ličnu tašnu i dokumenta iz te tašne Amidžića koji je poginuo. Jeste li vi ikada došli do ovog saznanja do kog je stigao Filip Mirilović da je... Znači to? Ne, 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 da imate... To što ste vi sad ispričali, šta znači to? To znači da je trebalo da, valjda, zajedno sa hrvatskim tužiocima pokrenete to pitanje, da se vidi postoji li neka veza da neko sasluša tamo iz redakcije koje... Tako ja to zamišljam, ja sad ne znam kako vi to... Da pozovete nekog iz Hrvatske države da ispriča nešto... Ne, upravo 2000-te, 96. godine, 2023. godine. Pa mislite da to nije neko pokušao? Ili kad to i dođe do suda, šta se desi sa Ćuruvijom? Ili šta se desi sa Gnjilanskom grupom? Pa vi ste sad upravo rekli, znači, da nema nikakve svrhe ni to što je tužilaštvo za organizovani kriminal podiglo optužnicu jer sud ne funkcioniše. Ne, ja nisam ništa rekao, ja sam samo rekao šta je, vi hoćete na osnovu novinskog članka da se presudi, a ovde imate žive svedoke koji kaže ja koji sam ubica, znam ko je te sve ljude ubio i to sud oslobodi. Ne u Hagu, ne u Zagrebu, ne na Marsu, nego u Beogradu. Ali to nije problem novinara. Mi smo ovde istražili da je u tom trenutku... Da, ali mi smo u tom trenutku... Istražili smo da je u tom trenutku bila jedna jedinica na osnovu tog hvalisanja o kom vi govorite i predstavila u monografiji gde se nalazila kada su ubijeni šabački novinari. Znači, to je neki trag za neko motivisano, ne mora da bude komisija sastavljena od novinara i policajaca, ali može od tužilaca ili od tužilaca i policajaca. To se vrlo lako, meni se tako čini, znate, dogonjeni su i ratni zločini posle Drugog svetskog rata, pa se nalazilo načina da se krivi uhvate, izvedu pred sud i tako dalje, mislim. Pa ne, ja sam uzela nekim, ako, mislim, dođemo do ovog pogleda da je ništa nije moguće, onda... Ne, nije to pogleda, vi mene ništa niste razumeli, ništa me niste razumeli. Upravo je sve moguće ako mi sarađujemo i ništa nije moguće ako ćemo da kažemo nisam ja kriv, nego je on kriv, nego je on i tamo treći kriv, nego je sedmi kriv. O tome ga govorim. Evo, mogu ja samo, nisam do sada upadao u raspravu, samo kratko, da probamo da smustimo malo loptu, da ne ispadne pogrešno, niti mi vas isključivo napadamo, niti vas optužujemo da vi niste radili svoj posao, prije svega ovo se dešava i u Hrvatskoj, i ne možete sami ni da vodite istragu u Hrvatskoj. A druga stvar, niti novinari, ja smatram novinari, ne trebaju da donose presude u tekstu, da jasno optužuju bez jako, jako dobrih dokaza, da koje u ovakvim situacijama mi teško sami možemo da pronađemo, ni to nije uopšte naš posao. Ali ono što sam ja, barem u svom tekstu, probao da uradim, jeste da dam neki kontekst i da
na neki način prikažem tu situaciju. Sad, sve ostalo što se tiče upiranja prstom u tome ko je to učinio, to nije moj posao. Ja mogu da kažem da razgovaram sa vama i smatram da treba da postoji saradnja, ali mislim da smo u cijeloj ovoj raspravi došli do nekog prebacivanja i slopte sedih na drugih napadanja, da to nije bila poenta ni razgovora i da zapravo to ne treba da bude poenta ničega. Nije prebacivanje, nije prebacivanje. Naprotiv, upravo je poziv na saradnju. Nije prebacivanje. Moram i ja kratko, izvinite, ali ne mogu da ne reagujem. Apropo ovoga, morate od nečega da živite. Zamena teza, mi smo novinari, naš posao, mi radimo svoj posao, ne radimo nešto od čega moramo da živimo. Radimo posao za koji smo školovani, radimo posao u javnom interesu, što je po definiciji naš posao. A vi možete kao institucija, da reagujete na osnovu našeg pisanja i da kažete, ok, ja vas pozivam, ne moramo, čekamo današnji skup, da kažete, imamo tekst, imamo informaciju od javnog značaja, možemo da razgovaramo. Mi nismo tu da radimo za tužilaštvo, mi smo da radimo za javnost i da radimo svoj posao. Taj naš posao nije posao da od nečega živimo, nego je posao koji je vrlo profesionalan i vrlo konkretan. Ja nisam htio nikoga da uvredim, ne znam zašto ste se uvredili, zašto ste se uvredili. Ne, ja samo hoću da kažem. Pa ne, vi ste ovde nas nazvali, vi ste ovde nazvali da smo nezainteresovani. Evo, ponovite šta ste sve, koji ste, ja vam kažem, dođite u tužilaštvo kod tih nezainteresovanih, pa nas zainteresujete. A vi kažete ne, mi... Ali mi smo se dosta puta obraćali tužilaštvo, ali zainteresovanosti... Ne, desilo nam se da dobijemo od tužilaštva za ratne zločine kao povratnu informaciju tekst, odnosno odgovor hrvatskog tužilaštva koje je dostavilo vama, a vi nama, tekst koji sam ja pisala o Žegarcu, koji je sa našeg sajta. Eto, to nam se dogodilo, ne znam, pre nekoliko godina i to imamo dokumentovano. Tako da to je možda malo neki apsurd, da, eto, ali motivisani ste i zainteresovani ste vi, jer ste došli danas na skup, na tome vam se zaista zahvaljujemo. Ne bi ovdje došli da ne mislimo dobro i nemojte se vređati. Hvala. Evo Ivana, izvoli Ivana, Ivana Đurić iz Ministarstva za evropske integracije. Hvala, ja ću na kraju da iskoristim samo 30 sekundi vašeg vremena. Ministarstvo za evropske integracije nema nikakve posebne nadležnosti kada je ova tema reči. Jedino što je nama dragoceno u čemu učestvujemo jeste rad radne grupe za izradu akcionog plana za ovu i narednu godinu za sprovođenje medijske strategije, pa ja samo da iskoristim priliku da kažem da smo učestvujući u radu te grupe zajedno sa svim reprezentativnim medijskim i novinarskim udruženjima i predstavnicima različitih institucija ove države, došli do toga da je taj akcioni plan gotovo završen. Očekujemo da će ga Ministarstvo telekomunikacije i informisanja, kolege iz sektora za informisanje i medije, vrlo brzo pustiti u javnu raspravu, pa vas pozivam sve, javna rasprava će biti dostupna na portalu e-konsultacija Vlade Republike Srbije, pozivam sve zainteresovane da pogledaju taj akcioni plan, zato što je jako veliki deo tog dokumenta na kojem smo svi zajednički radili, posebno novinarska udruženja i medijska udruženja, posvećen bezbednosti novinara. Dakle, važna je sloboda izražavanja, sloboda medija, važno je medijsko tržište, ali ja bih rekla da je ključni element toga i neko više puta danas je bilo reči o tome da treba da se o ovom pitanju govori na jedan sistemski način. I ja mislim da je upravo ovaj način na kojem smo svi zajednički radili u proteklih godinu dana taj način sistemski, da se pitanja bezbednosti novinara, novinarskih izvora reše na način da se zna koje su to mere, ko je za to odgovoran, u kom roku to treba da sprovede. I svaki komentar na taj akcioni predlog akcionog plana biće dobrodošao i od strane tužilaštva koje takođe učestvuje, advokata i tako dalje, dakle svih oni koji misle da to mogu da doprinesu i onda 20-ak dana javne rasprave i posle toga samo nam predstoji da taj akcioni plan sprovodimo, pa i u meri koje se odnosi, u delu koji se odnosi na bezbednost novinara. Hvala svima, pa možemo da nastavimo ispred, pošto smo već 2 sata i 15 minuta. Mogu li ja samo dve rečenice? Dakle, pošto sam izgubio na 10 godina života radeći u povezujući institucije sistema i našu novinarsku profesiju, mogu da kažem da ste potpuno u pravu kada je reč o priči o entuzijazmu pojedinaca. To opet znači da postoje ljudi i u sistemu. Mi smo 6 meseci kada smo osnovali komisiju. Jako je važno i vaša komisija i naša je osnovana na našu inicijativu, dakle na inicijativu profesije. I pojavila se politička volja i interes da se osnuju komisije na taj način.
već posle 2-3 godine mi smo, u prvi 6 meseci najveći problem je bio podozrenje koje je postojalo između predstavnika policije i BIA. Dakle, to je meni onako bilo neobjašnjivo, mislio sam ali posle 6 meseci kada smo izneli ovako otvoreno pričali o tome da je naša misija i da se reše slučajevi koji nisu rešeni, i da se očisti na neki način istorija državne bezbednosti, odnosno BIA, i MUP-a, policije, između ostalog i u tom nerešavanju ovih slučajeva, ali i brojnih drugih slučajeva. Nekako smo uspostavili komunikaciju i počelo je to ozbiljnije, počelo je saradnje, počelo je deljenje i počelo je zajednički rad. To je mnogo važno. To je mnogo važno i ta vaša poruka sada. Mislim, posle nekoliko godina došlo je do promjena u policiji, došlo je do nekih drugih promjena i onda je zaista moralo još više da se oslonimo na individualne angažmane i mislim da je sve to jako, jako važno i da je jako važna naša participacija, naročito kada je reč o potrebi da animiramo celo društvo i zbog toga je važno da u tome učestvuje parlament, da postoje u parlamentu takođe otvorene rasprave kada je reč o ubijenim novinarima, kada je reč o nasilju nad novinarima i tako dalje, bez onoga što je diskreditovanje, diskvalifikacija ili polarizacija koja bi se odmah pojavila. Jako je važno senzibilirati javnost da se sve ovo rešava, da ne bude to samo deo. I ja sam jako nezadovoljan izveštavanjem naših kolega i medija o radu komisije. Dakle, to se svodilo na i praćenje suđenja posebno. To se svodilo na to da se dođe, zabeleži se ko šta rekao i prenese se jedan pasus, dva pasusa, bez tog ozbiljnog produbljivanja ovoga o čemu mi sada pričamo. Dakle, to je moglo da nastane kao istraživački rad novinara i medija na tome šta je moglo da se sluša u toj sudnici. Ja sam se uvijek čudio zašto nema novinara, zašto nema studenata novinarstva. To je bilo jako važno suđenje i za novinarsku profesiju i uopšte suđenje za slučaj koji je toliko dugo stajao. Dakle, nekako svi smo mi s jedne strane i dobitnici u celom tom procesu, ali naravno i evidentirali smo te slabosti i sistema, ali i nas samih. I nažalost, i naša profesija gubi supstancu i zasniva se takođe na vrlo entuzijastičnim profesionalcima koji su, evo kao i ove naše koleginice i kolege ovde sada, koji su našli za shodno da neku svoju misiju novinarsku posvete slučajevima koji nikako nisu popularni, niti će doneti, ne znam, klikove, niti ne znam šta, ali ne odustaju od toga. Tako da ja se potpuno slažem sa tim. Ja sam dosta trpio kritike i trpim i dalje zbog toga što se bavim tim poslom i ne iznosim one podatke koje ne bi smeo da iznesem u javnost, a ima ih jako puno, i što jednostavno mi je važnije da se ti slučajevi razreše, da se dođe do rezultata ili da se ono što se iznese u javnost zaista bude nekakav društveni doprinos, nego sada nekakav novinarski podvig koji bi bio kratkog veka, jer jednostavno ne bi imao nikakvo poverenje u ono što radim. Tako da mislim da je jako važan i zaključak da ne odemo sa nekim osjećajem da smo se polarizovali. Ne, svakako da. Ja zaista zahvaljujem i jako mi je drago, ali naravno polemičan ton je uvek dobrodošao, ali nema ovde nema nikakve sumnje da bez tužilaštva koje radi odličan posao i zainteresovanih tužilaca, ali moram tako da kažem, zaista je jako važno i to novinari znaju, ima onih zaista koji super mogu da objasne novinarima, jer mi nismo znalci iz vaše oblasti i moram da se zahvalim gospodinu Iliću koji nam uvek i objasni i javi se i uvek je predusretljiv, to novinari znaju da cene. Znate, i evo Veran je pomenuo, nije ni novinarska profesija sada u najblistavijem stanju, niti je to profesija imućnih ljudi, niti je to sad mi smo ovde, imamo neku svoju misiju i zainteresovanost što i udruženje novinara nama omogućava da radimo. Dakle,
vidite da ovo nije popularno za ove najznačajnije medije u Srbiji sada, najpraćenije. Znači, nije ovo tema koja njih interesuje, ali mi to radimo zaista u javnom interesu, da. I hvala svakako advokatima, hvala što ste podelili sa nama i mnogo se zahvaljujem Uglješi Mrdiću što je izdvojio vreme, evo 2 sata i 20 minuta, što ste bili tu i što vas držimo sad za reč, za ovaj susret odbora. Tako, hvala mnogo, hvala.